Dobroveče, dobrodošli u emisiju Globalno na radio televiziji BN. Moje ime je Marko Jeremić. Večeras govorimo o mladima. Govorimo o kulturi, ali i onome što je daleko od kulture. Razgovarat ćemo o trendovima koji mladi prate. Šta smo jureći za klipovima i klikovima zaboravili usput? Kakav je sistem vrednosti koji nam se plasira? Kako razlikovati poučno od prostog? I na kojim platformama šta možemo sresti? Da li su nam se životi pretvorili u lajkove, preglede i šerove? Postaje li društvena mreža život i da li nas otuđuje? Ima li mesta u opštem društvenom ludilu i brdu informacija za biznis savete koji bi olakšali stvaranje sopstvenog posla? Ko je kriv što nemamo perspektivu i zašto većinu mladih budućnost vidi van ovog prostora? Na ova ali mnoga druga pitanja razgovaram sa svojim uvaženim sagovornicima. A uskoro ćete saznati ko su oni. Oni su gospodin Dušan Đakić, profesionalni MMA borac. Gospodine Đakiću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i bolje vas našao. Zatim gospodin Đorđije Andrić, satiričar ekipe Dnevnjaka. Đorđije, dobroveče, dobrodošli. Pozdravljam vas, vaše gledalce i svoju majku. Ovo je prvi put u životu da mi neko kaže gospodin. Hvala. Ponovit će se više puta u toku emisije. Gospodin Nikola Stanojev, novinar i hip-hop muzičar. Gospodin Stanojev, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. I gospodin Vojislav Perić, youtuber. Gospodine Periću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, Marko, hvala na pozivu. Evo, pozdrav za gledaoce i velika mi je čast. Evo, prvi put imam prilike da gostujem na BN televiziji. Hvala puno također. Gospodine Đakiću, ko su danas uzori mladima? Pa to je pitanje koje eto, zahteva možda jednu širu retrospektivu kompletnog i poimanja šta su u stvari vrednosti danas mladima. Mladi nalaze, ja mislim, uzore u onome što im se servira. Pa eto, sad svedoci smo da u nekim tim TV programima sa nacionalnim frekvencijama preovladava, pa ja ne bih da budem sad neko ko osuđuje, to sam radio do skoro po emisijama, pa malo sam prema sebi... Pa nisam omekšao, ali malo sam sebi stavio do znanja da ja u stvari ne treba nikom ni da sudim u suštini, ali mislim da kič i šum prevladavaju, da mladi vrlo lako prihvataju neke trendove koji možda i nisu onakvi kakvi bi trebali da budu i da treba da malo porazmisle onome ko i šta i zbog čega su im uzori. Tako da to je jedna kompleksna tema koju se nadam da ćemo večeras dobro razradit ćemo, ućemo u sve pojedinosti. Evo, na ovom prvom bloku pitanja vas pitam najdirektnije ovako. Evo, sad se obeležava ili treba da se obeleži 100 godina od završetka Prvog svjetskog rata, dakle 1918-2018. I tada u tom periodu, pre jednog veka, ako napravimo neku istorijsku retrospektivu, su nama junakinje bile Nadežda Petrović, Milunka Savić, ne znam, neki drugi ljudi koji žrtvovali svoj život i borbu za ovu državu ili za ove prostore generalno u ratovima. A sada su nam i junakinje i heroine neke, ajde da kažem, devojke, blagorečeno, koje se tu možda polugole ili na različite načine eksponiraju javnosti. Kako smo došli jednostavno od te tačke do danas ovakvog propadanja? Pa ajde opet da se vratim na to. Mislim da ne treba ništa da niti nikoga da osuđujemo. Mislim da svako ima slobodu. To je Rambo Amadeus lepo rekao, čini mi se u jednoj emisiji. Mislim da mladog čoveka niko ne može da natera da gleda neki takav program kao što može on sam da odabere da uđe na YouTube ili da pogleda neku emisiju ili da posluša neku dobru muziku. Naravno, mislim, emisiju kvalitetnog tipa i sadržaja. Bila je održana jedna konferencija za štampu gde su pitali ljude koji vode te reality programe direktno zbog čega radite te stvari i da li ste svesni da trujete omladinu. Onda je vlasnik jedne od vodećih televizija, ne bih sad sve da imenujem tu, ali možete... Ali možete pronaći i na internetu taj intervju i tu konferenciju za štampu. I kad su ga pitali zašto to radite, on je kazao, ja sam dao skoro pre nekih, u tom periodu kad je dao intervju, pre nekih mjesec dana sam dao 2 miliona eura za hollywoodske blockbustere i napravio sam filmski maraton u nadi da će to biti gledano. Kada je to počelo se emituje, jedan karakter iz reality programa, koga zovu Zmaj, je na jednoj drugoj televiziji imao gasove. Znači, prdeo je čovjek. To je pobedilo gledanost hollywoodskih filmova. Tako da, rekao je čovjek, šta ste tražili, to ste i dobili. U suštini,
Mislim da svako... Ali šta je to, gospodine Đakiću, pa što naš, izaziva pažnju da eto gledamo gasove, bilo koga... Bukvalno ne znam, ono, i to i meni fascinantno, ja zaista i sebe uhvatim nekad da gledam takve stvari, ali gledam iz konteksta da to mene fascinira dokle neko može da ide u ponižavanju i sebe i drugih. Ja sad moram da iznesem jednu situaciju, skoro sam gledao baš u jednom reality programu, jedna devojka je žena, ajde kako da je nazovemo, ušla sa svojom tek rođenom bebom koja ima 3 mjeseca. Sad ovo možete naći isto i na YouTube. Pazite sad situaciju, ona je ušla sa detetom u 3 mjeseca, njen izbor. Ne želim zaista opet ništa da osuđujem i sad... Da li je njen izbor? Pa ja mislim da ona možda nije toliko inteligentna ni da shvati šta je uradila, ali dolazim do poente priče. Kada se posvađala sa drugom učesnicom tog reality programa, ta žena i njoj rekla, nemoj da se svađaš sa onom, idi hrani svoje narkomanče. Znači, žena od 50 i nešto godina je nazvala bebu od 3 mjeseca na javnoj televiziji narkomanče. Sad ti meni objasni taj fenomen, koliko neko može da ide nisko i da vređe dete koji ima 3 mjeseca. Te stvari su mi nejasne, ima i takvih karaktera, verovatno za okupljuju pažnju ljudima. Ja sam jednom poredio takve stvari kao saobraćajne nesreće, to se svi zgade, ali svi stanu da gledaju iste stvari sa takvim problemima. Da, mislim da je odlična paralela. Đorđe, vaš stav, ko su danas uzori mladima, zašto to izaziva pažnju toliko? Pa nisam ja siguran ko su danas uzori mladima, svim mladima. I ne znam koliko je pametno generalizovati takve stvari, a... Možda bi ti trebao nešto drugo gledati osim zmajevi gasova i te žene od 50 godina što govori bebi da je narkomanče. Mislim, ja bih prvo volio čuti kad smo već, ajde sad ovdje došli, da komentarišemo takve stvari, iako nisam siguran da li smo dovoljno svi obrazovani i potkovani da možemo mi prenijeti nekome zaista ispravne stavove o tome, jer možda polovina nas je dijeli iste uzore kao i ta većina mladih, koje ćemo mi sada da kritikujemo, jer smo se složili svi oko toga da je to kao neka negativna pojava. Pa ne moramo da kritikujemo, evo možemo da damo objašnjenje. Nije ovdje nužno da se kritikuje, mislim. Da. Generalno, evo da pokušamo da objasnimo gledalcima zašto ljudi to gledaju i zašto je to dobro ili loše. Ne mora da bude loše, nužno, mislim. Da. Niko de jure ne prilazi. Pa gleda se zato što samo to postoji. Ja ne znam šta drugo na televizijama postoji da se gleda. Mislim, kada govorimo opet o uticajnim televizijama i o televizijama koje posjeduju nacionalnu frekvenciju. Dakle, narod gleda ono što mu se servira, očigledno. I tu bih se složio sa gospodinom Đakićem. Koliko god to zvuči tako. Ali pitanje veliko, ko su nama uzori? Da to mene sad zanima, evo, htio sam nešto da me pitaš, ja bih tebe pitao prema što se krenuo. Ko su tebi uzori? Ko su meni uzori? Pa, u svetu sporta su to bili borci koji se takmiče u mom sportu. A danas, pa nešto, ne mogu da kažem da imam uzore. Imam neke stvari koje volim da gledam. U posljednje vreme to su emisije na YouTube-u, gde je gost bio Vladeta Jerotić. Agape emisija uglavnom? Nije on samo gostovao u emisijama Agape. On je gostovao Dosta je parohija, njega zvalo kada su organizovali skupove, u stvari ne skupove, nego eto. Tribine, razgovore, duhovne večeri. Da, gdje on učestvovao i to me ovako jako mi je postalo zanimljivo u posljednje vreme, znaš. To mi je zanimljivo, to mi budi pažnju. Volim da gledam dosta emisije koje se emituju na Discoveryu. Volim da gledam, eto, možda i Državni posao nekad kad mi je zanimljivo, naravno i Dnevnjak. Ali ja moram tebe da pitam, kada si malo prespomenuo te, pošto sam napravio 2 paralele, objasni mi ti zašto ljudi nisu gledali hollywoodske filmove, već su gledali Zmaja koji ima gasove, pošto mi je servirano jedno i drugo. Oni nisu... A gdje je servirano? Izvini. Ja objašnjenje, to ti je zbog titlova. Svaki taj hollywoodski film ima titlove i ona slova brzo idu jako i onda ne mogu da stignu da pročitaju, da odu brzo. Dobro, da nije to malo objašnjenje. Gdje su servirani ti hollywoodski filmovi? Možda se hollywoodski filmovi serviraju na kanalu, recimo Pink 3, pošto govoriš o tome, a reality, odnosno Zadruga, ide na Pinku. Tako da vole ljudi i filmove. Međutim, ako dođu umorni s posla, lakše im je i upaliti TV ili sjedati uz večer ili sjedati uz kauču, dođu umorni sa posla, ne razmišlja im se ni o čemu i onda puste neki program koji jeste, ali mu nade kog ne trebaju da se nešto trude, da razmišljaju, da shvate bilo šta. Tako da svi ti reality prolaze dobro iz takvih razloga i zbog toga naravno što smo svi mi kao ljudi u prirodi voajeri. Dobro, Đorđe, mogu ja da možda pomognem pod pitanjem, ali da li recimo
čovek koji gleda takav program, da li to automatski postaju njemu uzori, neki primjeri na koje se treba ugledati, oponaša ih u stvarnom životu, jako se to zove je li reality, znači trebalo bi kao da je realno, jel? Ali dosta je to isceniranih stvari, ili to gleda samo u smislu opuštanja, privremenog, a kasnije normalno nastaje sa svojim životom. Koliko to utiče dubinski, naročito na one najmlađe? Ok, ne može da utiče možda na tebe, zato što ti imaš neke svoje već formirane stavove, ali na neko koje... Pa mislim da si tim, tom pozitivnom rečenicom dijelom mi odgovorio. Kako na koga? Zato kažem, ne možemo generalizovati takvu stvar, ali evo, ja mislim da, naravno da utiče, ali da oponašaju takve ljude, mislim da ne. Mislim da mi je prosto interesantno gledati tako nešto, jer evo, ja kad odem u Tivat kod svojih kući par puta godišnje, ja često zateknem svog oca i majku da gledaju to, recimo. I moja majka zaista ne oponaša Vesnu Rivas, iako je, recimo, gleda tu. Vjerovatno je ona njoj degutantna i odvratna, ali prosto eto tako, kao i većina, ljudi prosto to gleda. Jel gledate vi reality? Izvini. Jel gledate vi, Đorđe, reality? Ja iskreno ne gledam, malo i zbog nedostatka svog vremena, ali da imam više vremena, opet sigurno ne bih gledao to, jer više volim recimo filmove hollywoodske, da ili ne, ali možda bih radije gledao filmove i emisiju globalno u odnosu na reality. Ovdje, Đorđe, ne dopada mi se. Ovdje, Đorđe, izvinjam se što prekidam, malo sam... izvinjam se. Ništa, brate moj. Napravio paralelu, to su već formirane ličnosti njegovi roditelji. Ja mislim da to deluje pogubno na mlade najviše. Znaš, takve neke scene koje se dešavaju, koje se tu emituju. Naravno, mislim na tuče, imanje odnosa, to jest... seksualnih odnosa u nekom terminu od 10-11 sati uveče, gde to mladi mogu da vide i onda takve neke stvari... Kad trebaju ljudi da imaju seksualne odnose? Pa mi se ne treba skupušta u tom terminu na televiziji. Razumijem ja to. Ja neću uopšte jedne sekunde da ovde bilo ko protumači od gledalaca da ja jedne sekunde branim ovaj reality program i da se zalažem za tako nešto. Meni je to također odvratno. I naravno da mislim da to u ljudima budi sve najgore i da se, okej, mladi ljudi mogu gledati na tako nešto. A recimo, meni je interesantno, malo prije, kada već ovako sa tih nekih kao stručnih visina pričamo, pomenuo si Vladetu Jerotića, mene zanima, jesi ti pročitao nešto od Vladete Jerotića i šta? Ne. Dobro. Gospodine Stanojev, u redu. Gospodine Stanojev, evo vi se u svojim pesmama bavite Zaboravljenim herojima, imate veoma popularnu pesmu na YouTube-u o Milenku Pavloviću, preminulom ili poginulom pilotu. Koliko opominjete na zaborav i tako dalje, koliko takvi ljudi su možda u zapečku negde i javnosti, jednostavno im se ne poklanja pažnja ni kroz emisije, ni na bilo koji način. Jer verujem da dobar deo mladih uopšte i ne zna ko je, recimo, gospodin Pavlović. A ima takvih mnogo, nažalost. Hajde da krenemo negde od korena i početka stvari. Kada smo pominjali reality, samo bi se nadovezao da smo mi, Srbi, generalno i Balkanci, skloni podcenjivanju čak i tih parova i tih zadrug i svih ostalih realitija. A trebali bi da budemo svesni da te show emisije prave ozbiljni psihijatri koji ozbiljno znaju šta narod želi da vidi. I to, na primjer, kada je naveo Đakić da zmaj pušta gasove, je mnogo jeftina zabava za sirotinju koja će da kaže vidi ovu budalu. I bit će mu lakše. On je danas došao kući sa 25.000 zarađenih mesečno u svojoj muci i došao i video da postoji i gori od njega. Ja sumnjam da će on njega oponašati, ali da će se zgražavati i negde možda hraniti neki svoj ego na taj način, sigurno. U tom smislu, reality emisije utiču mnogo negativno, ali ja generalno mislim da one nemaju neki jak uticaj na tu omladinu. Da mnogo više starija populacija gleda to i da mnogo više starija populacija u nedostatku vremena dobija tih hleba i igara gledajući tu i zadržavajući se na to. A kada pričamo o zaboravu, ja sam se trudio kroz svoje pesme da ne dozvolim da se nešto zaboravi. Mi živimo u vremenu kad je jednostavno popularno da zaboraviš nešto. Kad je popularno da zakasniš na sastanak. Kad je popularno da se možda odrekneš svoju istoriju zato što ti u ovom momentu deluje to kao ideal. Šta je ideal? Sve su uspeli da obesmisle. Ono što je obesmisleno više ne postoji. Ja mislim da svim stvarima treba dati smisao, pa čak i tom realitiju, koji ima očigledno veliku gledanost i to uopšte nije tajna. Bila su neke forme, recimo reality programa koje su, ajde ne kažem, bile poučne, ali koje su imale upravo to što vi kažete, neki smisao, da je bilo neko naticanje, da je imala neka poenta, i sada ne imenujem, verujem da prepoznajte u mojim rečima o kom realityju se radi, koje opet negde, ajde kažem, imala neki smisao.
Ali ni taj reality konkretno nije bio toliko popularan. Mislim, to je generalno društveni fenomen. Ne razgovaramo mi ovdje pojedinačno ovom milionom realityu, zvali ga ovako ili onako, nego generalno kao društveni fenomen. Zašto ljude to toliko privlači? Pa to je ono, vraćam se na ono što sam rekao, to je jeftina zabava. Narodu se jednostavno da to vrlo prosto, kao što on kaže, neko dođe umoran sa posla, nije u stanju uopšte da pusti neki film da ga odgleda, njega koncentracija ne drži, njemu je mnogo lakše da vidi nekog ko je gori od njega. I onda na taj način... Hrani sujetu, jel? Pa, možda nije čak ni sujetu. Ljudi su voajeri, prosto, u prirodi. Velika većina ljudi, ja mogu da kažem svi, ja sam, svi smo. Htjeli priznati to ili ne? I to nam je vjerovatno ostalo, taj stari običaj od Turaka, mi smo ipak svi bili 500 godina po Turcima, osim Crne Gore, jel? Tamo je bio mali dio slobodne teritorije. Dobro, tako da ostao je taj običaj, turski običaj sjedanja uz kafu, tračarenja, pričanja, o drugim životima, o tuđim životima, o ljudima. Tako da ljudi su u prirodi vojeri, vole da gledaju takve stvari, vole da gledaju kada se neko svađa. Ti sjediš u kafiću, interesantno ti je pala baba sa bicikla udarila u kontejner. Ti se tome nasmijao, to je tužno. Ali evo, Đorđe, vi ste u Dnevnjaku imali jedan serijal koji se bavio reality učesnicima. Šta ste time htjeli da pokažete, da prikažete? Jesi pogledao zadnji klip? Ne znam koji je posljednji tačno, ali posljednje, gledao sam neke. Tako je. Posljednji je bio informacija, odnosno naša objava, da mi ne pravimo nikakav reality i da ne ulazimo ni u kakav reality, već je sve to bilo kao kraj realitya, da kažemo glasajte za određeni broj i podržite nas u realityu. I iskače broj 5-7, podrži život. To je bila jedna velika humanitarna akcija. Mislim da je neko pre vas tu uradio, gospodin Đakić, ali o tome ćemo nešto kasnije. Pa pozvao da se donira u jednom, ali o tome ćemo kasnije. Pa ne želim ja tu bruzim za sebe. Sergej Trifunović prije Đakića. Dobro, ali govorim konkretno ovo. Ali Đakić je to rekao u emisiji da je vidio Sergej Trifunović. Đakić je otišao, rekao bi. Mislim da nisi Jeremić baš dobro razumio. Ali neću ponavljati. Ne, nije ovdje takmičenje koje je pre rekao, naravno. Nego sketch formi, napravljen je jedan veliki twist oko svega toga. Napravljen je veliki uvod gdje će nas ljudi nekoliko nedelja kritikovati, pljuvati šta radite, vi podržavate reality, vama je to cool. A onda smo napravili na kraju takav obrt uz pomoć našeg genija Miloša Milakovića koji je od starta smislio pozdrav sve da izgleda to tako. E sada, i sad govoriti neko je prvi pozvao ljudi. Ja sam zato da se bavi nekim javnim poslom, prosto mislim da je u redu pozvati. Naravno. Da se glasa za nešto tako kao što je podrži život i još jedno da kažemo 5-7, jer ipak ta lova, tih 100 dinara, ta jedna marka, ta jedan euro, odnosno dvije marke, jedan euro, ipak ide za liječenje djeci. Slažem se. Evo da uključimo Vojislava. Vojislave, ja bi se nadovezao odmah na kolegu iz Dnevnjaka. Pod broj 1, jako podržavam tu njihovu akciju što su odradili to s realitim. Ja sam ispratio to i posljednji video i mislim da je to odlična stvar i na taj način se promovišu dobre stvari. A onda se ne bi složio sa njegovom izjavom da smo mi svi vojeri. Evo ja prvi nisam vojer. Moja recimo majka voli da gleda taj reality, ona dođe s posla umorna, to je umara, ona to pusti malo. Ni ona nije voajer, niti možda vidi tamo nešto što ranije nije vidjela, niti ne znam, možda vidi neku golotinju ili da se neko svađa. To sve mi vidimo svakog dana na ulicama. E sad, zbog čega se taj reality, zbog čega odnosno pričamo o njemu, toliko primio kod nas? Pod broj jedan jeste što smo mi kao narod dosta emotivni, svi ovdje balkanski narodi, i mi se mnogo više vodimo emocijama nego umom ili mislima. Da, razumijem. I mnogo više reagujemo instinktivno nego što promislimo svaki naš potez. I onda je to samim tim mnogo primamljivije od recimo nekog hollywoodskog filma, neke emisije gdje ti moraš da se aktivno uključiš razmišljajući o temama kojima oni pričaju, gdje ti svaki reality kada prebaciš u nekom trenutku ti za 20 sekundi pohvataš šta oni pričaju, ko se s kim svađa, ko je kome šta uradio i odmah si tu. Znači, da se uključiš posle sat, dva, tri, u pol noći, ti odmah znaš šta se radi, ko je šta kome rekao, ko se svađa. A s druge strane, eto tih hollywoodskih filmova, ovo naravno za titlove je bila šala, naravno da ne mislim da ljudi ne mogu stvarno da pročitaju, nego je isto više kakvi su ljudi, šta oni vole da rade. Film, pogotovo ovi današnji, imaju mnogo naučne fantastike, superheroje, generalno stvari koje ovdje ljude ne zanima. I evo recimo ove domaće serije koje su snimali u zadnjih par godina, da ih ne nabrajam, sad ima ih jako puno, su izuzetno popularne, ljudi ih gledaju, prate svaku epizodu, ti glumci sada mladi, pogotovo koji se pojavljivali u tim serijama, su postali jako popularni. A sa druge strane, tih hollywoodski filmovi se jednostavno, pa nisu toliko popularni kod nas, jer ih uglavnom gleda mlađa populacija, jer ih oni mnogo bolje razumiju i zna šta se tu dešava. Također, isto šta je drugi aspekt, zbog čega je reality toliko gledan, ljudi koji sede
kući, gledaju televizor, imaju daljinski u ruci, uglavnom stariji ljudi. Majke, žene, domaćice, stariji ljudi, penzioneri. To je populacija koja gleda televiziju. Evo, ja sam to iz svog iskustva znam, jer su ljudi koji dolaze recimo na te YouTube festivale, koji gledaju mene, koji mi pišu, koji pričaju sa mnom, su uglavnom omladina. Oni TV ne gledaju, oni to ne konzumiraju, a da bi ljudi na televiziji privukli gledanost, moraju da se dodvoravaju tim starijim masama koji je, ili kod koga je recimo kod tebe kući daljinski, ili kod majke, ili kod oca. Ti sigurno kad dođeš kući ne možeš da znaš da je majka, sad ću da gledam, ne znam, jedno kad je utakmica neka, kad igra recimo Zvezda Ligu šampiona ili nešto slično, onda dobiješ malo daljinski. Ili Partizana koji igra Ligu šampiona. Ili da, kad je igrao, jeli, dok su bili normalni treneri. Ali znači, sama televizija mora se dodvoravati starijim populacijama, pogotovo eto, šta je pored reality jako popularno, to su one sad španske, turske, kakve god serije. Razne, da, e, to je, znači, domaćica ima daljinski, muž neće se svađa, ajde ženo, gledaj što hoćeš, ja ću tamo čitam novinje. Dobro, prije nego što nastavimo... To sve je kriva Kasandra. Ja bih samo prije nego što ti odeš na reklame, jeste, samo rekao jednu stvar, kada sam rekao da smo svi vojeri, ja nisam mislio da degutantno seksualni smisao toga, već prosto, slikovito. Bili smo svi u kući, bili smo mali, sjednete kući, čuje se, svađaju se komšije, uvijek je nečija mama rekla smanji televiziju da čujemo što se svađaju. Ili zasvijetli ljudi... hitna kroz prozor da vidimo kome je došla pa se zavijes ovaj razgrće. Ili policija. Slažem se, to što ljudi vide u realitiju... Ja sam imao film komšiluk, kod nas samo hitna. To što ljudi vide u realitiju, bukvalno vide svaki dan na ulici kod komšija, ovi se razveo od žene, ovaj. Znači to nije ništa što nije prisutno u našem društvu. Međutim, ti likovi koji se pojavljuju tamo, su do te mere marginalizovani, bukvalno nemaju da ponude ništa osim toga, da se ti ljudi nekako i sažele na njih i emotivno se povežu sa njima kao vidi, ne znam, pije, drogira se, propoje u životu, ostavio ženu, detetu ne plaća alimentaciju, nije vidio. I dobio osjećaj superiornosti, ono nešto... Oni se nekako sažele na njih i onda je koliko ova budala, gledaj ga, znači ja sam za njega doktor nauka. Dobro, nastavit ćemo posle reklama. Poštovani gledajci, idemo na kratak predah, a posle reklama vraćamo se u studiju, ostanite uz nas. Dobroveče, dobrodošli nazad u emisiju Globalno radio televiziji BN. Sa mnom u studiju gospodin Dušan Đakić, gospodin Đorđe Andrić, gospodin Nikola Stanojev i gospodin Vojislav Perić. Razgovaramo o mladima koji se nalaze negdje između realitija, kulture i različitih sadržaja. Evo, gospodine Đakiću, pitanje za vas. Koliko smo mi zapravo svi licemeri u nekoj meri? Evo, mogu odmah i da se odgovorim na to, s obzirom da sam malo prepitan da li sam pročitao nešto od gospodina Vladete Jerotića. Kad sam odgovorio ne, nastavila su se druge pitanja pa nisam mogao da odgovorim. Da. Ja sam gospodina Vladetu Jerotića počeo od skoro da slušam i da gledam njegove emisije. Knjige nisam još uvijek počeo da čitam zato što trenutno čitam Stevena. Pa evo, kad završim samo Stevena Pressfielda i Ognjenu kapiju, onda ću rado da... Da, šta ste vi pročitali, gospodine Andrić? Ličnost, religija i psiha, Jeretić. Svak, hvala na pitanje. Ne, naravno. Molim, nisam uhvatio. Ne, nije namjera. Zašto tako mislite da su svislo namjera? Ne, baš mi interesuje da preporučite nešto i gledalcima, a i meni lično. Ovo je u suštini tako da se nadovežem na taj odgovor. Što se licemerstva tiče, pa ne znam, pitaj šta te zanima. Pa interesuje me koliko smo generalno mi kao društvo, znači ne samo mladi tu, nego celokupno društvo, sve strukture i nešto mlađe. Ja sam prvi, evo, ja pozivam. Gde negde možda kritikujemo neke stvari, opet svi znamo, evo, znamo za, da ne navodim pojedinačno imena, ali za različite likove koji su tu jako veoma popularni, videli smo negde nešto, gledamo, ona sramota da nas neko ne vidi da vidimo. Je li nemoguće da su to toliko ja gledani? Ja sam se u nekoliko mečeva mojih ponašao prvo nesportski. Drugo, u par emisija sam također jedna od njih tvoja autorska psovao kao kočijaš. Znači, dosta stvari radim koje nisu za primjer, opet po znacima navoda morališem ljudima. Kad napravim nešto što se meni u tom trenutku učini kao ispravno, da li bila to psovka ili neki nesportski potez u meču izazvan možda time kako se protivnik ponašao pre samog meča i njegovim stavom, pa to rezultira nekom ružnom scenom koju ja napravim ili nekim ružnim rečima koje ja kažem, posle mi bude žao i krivo i jednostavno me stigne ta griža savesti, ali opet kažem... Ali imali ste scene gde ste pomagali protivniku, gde ste vadili jezik, gde ste potpuno pozvali ljude na određene akcije, na određene sadržaje. Znači, evo ja sam tu da znam da je nezgodno pričati o sebi u superlativima, ali evo čisto da za one koje eventualno ne znaju. Pa ima ta baš jevrejska poslovica što kaže ako ne postanemo bolje, postaćemo gori. Znači ja prvi u emisijama ispominjem i ovog i ovog i ovakve i onakve ljude, ali svojim primjerom prvo kroz samo ponašanje možda u nekim mečevima ranije
i u načinu koji se izražavam kada me neka tema onako dosta pogodi pa počnem da koristim psovke, ne dajem uopšte dobar primer. Žao mi je što su te stvari nekad jače od mene. Radit ću na tome da se to, da se to promeni. Pa ne znam, mislim da smo u neku ruku zaista eto svi licemeni. Dobro, Đorđe je rekao, svi osuđujemo taj reality i mislim da je u mi smislu uopšteno da smo u ajre i da nije mislio u toj nekoj seksualnoj konotaciji, jer zaista svi, pa možda i jeste, ne znam. Zato zaista i svi volimo da znamo šta se dešava i što po kom šiluku, što u životima drugih ljudi. A kada u reality program vi stavite neke tipove koji su marginalizovani u tim sferama kojima se bave i njihovim strukama, a pritom znate da nemaju neke moralne skrupule i stavite ih na taj neki prostor gde bi normalni ljudi, što ne kažem da su oni nenormalni, ali gde bi normalni ljudi poludeli u zatvoren prostor, plus im dajete zadatke gde moraju, ne znam, da budu vezani 24 sata jedno za drugo ili da, šta ja znam, neke stvari koje možda u privatnom životu ne bi radili, normalno će doći do eskalacije što sukoba i da će doći do toga da se iz tih ljudi koji su inače, opet se vraća na to, marginalizovani, da će se izvući ono najgore iz njih. A zbog čega recimo, evo, običan čovek, ma iz kakve društvene sfere dolazio, pristaje da učestvuje u takvim programima? Da li je tu motivacija novac? Jer smo svesni da dobar deo ljudi ne dobija novac za takvo učešće, popularnost, pa ja sam napravio eksperiment, istraživanje sebe, o čemu se to radi? Ja sam napravio, mislim, jednom u tvojoj emisiji konstataciju vezanu upravo za tu temu. Ljudi misle ako su poznati da su samim tim i popularni. Razlika između popularnosti i toga da si poznat je velika. Neko ko je popularan samim tim je voljen, ajde da tako kažem. Popularni ljudi su oni koji običan narod, to jest koje narod i svet voli da vidi, jer ima nešto od njih da nauči ili da, naravno. Te pitam, da se ti ložiš, recimo, da budeš popularan? Ne ložim se da budem popularan, ja radim ono što volim. Moj sport mene dovodi u to da ja gostujem u emisijama ili da iznosim svoje mišljenje. Se ti ložiš da me napadaš celu emisiju? Da. Okej, to je super. Ja sam pričali o tom. Ne, naravno, napad, nemoj tako da shvataš. Ja sam čuo malo pre pitanje kada govorimo o licemjerstvu. Dobro, naravno. I zbog toga i, mislim, vratit ću se sada na ovo, pa ću ti reći zašto sam ti to pitao. Naravno, pa i pričamo, nismo... Postojana kao evanđeljska misa, ličan primjer je najbolja propovjed. Međutim, ja se u nekoj mjeri ne slažem sa tim kada su pitanje javne ličnosti i mislim da ne škodi s vremena na vrijeme kada javne ličnosti koje mogu da dopru do širokih narodnih masa kažu nešto što možda oni lično ne žive. Jer kada bi svi oni pričali što oni privatno rade, mislim da ne bismo daleko svi zajedno dogurali. Jer ja nemam nikakav problem ako neko ko je, ne znam, zdrav i pametan psihijatar ili književnik ili glumac, ako on kaže nešto pametno na TV-u, a on kući radi, ne znam, kod kuće, ne znam kakve seksualne perverzije, sad se ispravljam kao Miša Vacić sam sebi, ja sa tim nemam problem. On se predstavlja kao javna ličnost i ono što javno pokaže, to je cool. E sad, kada govorimo o tom licemjerstvu, svi mi ovdje sada što stojimo zajedno i sa tobom, da? Ako bismo rekli ne ložimo se da budemo popularni, ne uživamo u pažnji drugih ljudi, da budemo javne ličnosti i tako dalje, niko od nas ne bi bio ovdje sada. Pod ovim reflektorima, kamerama i tako dalje. Sjedali bismo u nekom kafiću, nekoj kladionici, nekoj teretani. Ne bi se složio s tobom. Zašto ne pružiti ljudima priliku da čuju nešto što imate da kažete ako se bavite nekim javnim poslom? Pišeš blog. Prosto ne ideš pred kamere, pred reflektore ako ne uživaš u tome. Ja ne znam ko se... Ali svi ste vi recimo u ovu konkretnu emisiju pozvani. Znači, nikome niste se nudili, niste ovo. Znači, pozvani ste, ja sam vas pozvao, vi ste pristali to. Nisi nas ti pozvao. Prvo, to moram da te ispravim. Pozvali su nas ljudi koji tebi pišu da bi želeli da nas vide i da čuju naše mišljenje. Drugo, nemam svaku priliku da čita blog. Ljudima je lakše da sednu posle posla u kauči da možda gledaju ovu emisiju, a ne tvoju. Ali on jeste u pravu. Mi smo si u neku ruku licemerni. Ja ne kažem da ja ne volim da budem popularan. Meni to ne smeta i prija, naravno, u nekim segmentima. To je samo zaključak. Ne da shvataš kao napad. Ne, ma kako je silu. Smo mi zaboravili na razmišljanje običnog čoveka. Znači, oči su uprte u javne ličnosti. Ono što rade javne ličnosti, to je cool. A običan čovek, evo, na primjer, na selu koji je ceo dan na njivi, u stvari jedan
prost primer pravog čoveka, kako bi to trebalo da izgleda, jednog normalnog čoveka. Mislim da su javne ličnosti malo, kako bih rekao, sav njihov život je toliko prenaduvan, sva ta slika koja se prikazuje je prenaduvana. I lepo je rekao Đorđije, javne ličnosti, evo sad smo mi tu recimo da morališemo. Javne ličnosti su sada tu. Kao... Prije toga ovo, lijepo. Lepo si rekao, kažeš. Hvala. Lepo rekao Đorđije, da. Kao reality. Kao reality. Da, da, kao da je reality. Kao reality. Zaboravili smo na običnog čoveka. Običnom čoveku treba da poklonimo više, mnogo više pažnje i da pogledamo tog najobičnijeg čoveka koji, mislim, ja sam običan čovek i ti si običan čovek, ali očigledno je da meni ovi reflektori prijaju. Očigledno da meni prija pažnja. A da li je to nešto pogrešno? Da li ti sad treba da osjećaš grižu savest zato što reflektori prijaju, zato što učestvuješ u emisiji? Da li svi treba da se povučemo u neke svoje, ne znam, sobe mračne i da se jedni kao evo mi smo, da budemo u tom smislu? Trebaš da pišeš blog, gasi kamere. Ne, samo kontrola. Dobro, mi radimo u ovoj formi, ali... Tu je jako bitna samo kontrola. Čovjek mora da shvati njegove limite. Ko je tu da kaže nešto šta je stvarno, ko može da svedoči svojim... jako je bitan taj primer javne ličnosti koji je stvaran, po meni. Eto, Vladeta Jerotić je jedan od stvarnih primera, Patrijarh Pavle je jedan od stvarnih primera. Koliko ih ima? Nema ih puno. Nema ih puno. I ja sebe ne ubrojam u te prave primere, iskreno. Kada gledam onako najrealnije, ja ne mogu da budem... Pa mislim da ni Vladeta Jerotić, jeli, dok je bio čovjek živ i Patrijarh Pavle, naravno nisu sebe ubrajali u tom smislu. Ali, skromnost je nešto što svako... Nisu, ali su držali tribine. Ali ne, da, naravno, i ljudi su ih poštovali, ali oni o sebi nisu imali sigurno mišljenje da su neke zvezde, da su popularni mišljenje i tako dalje. To u tome i jeste, čini mi se, njihova veličina. Mi to ne znamo. Šta je srž svega ovoga? Jeste sukob. To je osnova od koja se polazi u svakom reality programu, u svakoj popularnoj stvari. Znači imaš dve strane koje su podeljene. Evo recimo sad smo pričali ko je šta čitao. Recimo svi smo u srednjoj školi imali kao obaveznu stvar iz književnosti da pročitamo Anu Karenjinu. Neki su pročitali, neki nisu. Neki su čak... film. Tako je, neki profesori su ajali, nemojte to čitati, nije to za vas. Međutim, i onaj koji je pročitao i onaj koji nije ima svoje mišljenje. Recimo, Ana Karenjina se zbog ljubavi bacila pod voz, ubila se, izvršila samoubistvo. Neki će reći, o Bože, koja budala, zamisli, ubila se, doće druga ljubav već za godinu dana, kakva kretenka, znaš, to je to radila. A onda će drugi reći, o pa ti ne razumeš, pa ti nikad nisi bio zaljubljen, ti nikad nisi osjetio iskrenu emociju, to je jače od života, to je ovo, to je ono. I tu nalazi sukob i sad jedni su uvijek na jednoj strani, drugi su na drugoj. To je ono što reality u nekom svom primitivnom smislu nudi, kao što u ovoj emisiji sada mi se tu sukobljavamo, ja mislim jedno, on misli drugo i sad ćemo mi da se svađamo, neko će uzeti njegovu stranu, neko moju i tako više ljudi se uključuje, što se više uključuje, to se popularnije. Dobro, razlika u mišljenju je valjda normalna, jel? I treba da bude, ali da se ne slažemo i dijalog je potreban. Jasno, ne bi to nazvao sukob, to je jednostavno dijalog. Treba postoji konstruktivna razlika u mišljenju, a postoji ono komšija mi preoro njivu, otišao sam, prebio sam ga i onda jedan kaže, o, svaka neka si ga prebio i treba tako da uradiš, a drugi kaže, kakav si ti seljak, primitivac, to ne treba tako da se radi, moguće to na miran način da reši. A ovaj ne znam da je ovaj njemu preoro njivu 50 puta pre toga ili da je još bilo nešto, ovaj nekom bacio tele u bunar i... Dobra stvar ako si nekom preorao mi je sa tebe njivu. Pa to sam se da kao... Da, učini ti uslu. Nisam siguran koliko si ti razumiješ u poljoprivredu. Pa nisam baš se bavio time, ali recimo da si imao nešto nepovađeno ili ti napravio štetu, tako da na to sašao. Ja moram Đakića da pitam konkretno, zašto ste vi, gospodine Đakiću, odbili učešće u reality programu? Znam da ste imali poziva, znam da bi to dodatno diglo gledanost. Pa mogu odmah da ti kažem. Ne bih mogao da se fizički ne sukobim sa tim da me neko pljune, da me neko polije vodom, da mi neko psuje porodicu. A oni to tamo rade. Ti imaš ljude koji jednostavno žive u takvim programima. Oni su tu iz jedne sezone u drugu, tako godinama. Neki čak i prave decu tu. I rađaju i gaje. I rađaju ih, jasno. Ne znam, mislim da ne bih izdržao fizički, mislim da bi psihički, izvinjavam se, nasrnuo bih sigurno na neko ko bi mi dirao porodicu, ko bi me pljunuo, ko bi... Pa skoro je, to sam baš isto naletao na društvenim mrežama, ti ne možeš to, a da ne vidiš to, ti jednostavno iskače, ima ti predlozi na Instagramu i sad iskočuje taj video koji sam pogledao, jedan od učesnika je skupljao urin nekoliko dana da bi polio drugog. I kada je napunio punu flašu, on je prišao i polio drugog učesnika. Pa sad zamisli ti tu situaciju. Da tebe neka, opet ne želim da sudim. Eto, to mi se, na primjer, ne mogu kažem dopada, ali vidim da kod sebe menjam to. Da sam gostao kod tebe pre 6 mjeseci, vjerojatno bi rekao neka budala. Ali ja nisam niko da sudim. Ja prvi svojim primjerom ne dajem dobar role model. Ali zamisli da te neka osoba, ajde tako nazovemo, sa margine polije mokraćom.
Zamisli, šta bi uradio? Da to on prošli put uvrijedio prije 6 mjeseci. Možda bi ti sad ovih 6 mjeseci skuplio urin. Pa da, danas, možda je bilo interesantno. Ne šta ljudi ne shvataju, ti učesnici realitija, oni kada uđu tamo, oni nisu normalni ljudi kao mi, oni su klovnovi. Znači ti si plaćen da praviš budalu od sebe, da izigravaš neke gluposti, da polivaš ljude urinom, baš zbog toga da bi bio zanimljiv, da bi kamera recimo, bila na tebi. Evo, mi često možemo čuti da zapravo dobar deo ljudi koji se generalno pojavljaju u javnoj sceni, da sajde da se ne koncentrišemo samo isključivo na realitija koji je možda i najbolji pokazatelj, zapravo nisu takvi kao što se tamo ponašaju. Evo recimo imamo možda i neke ljude koji su MMA sportu, koji recimo za potrebe marketinga, ne mislim tu pritom na Dušana, igraju određenu ulogu good guy ili bad guy, kako se to kaže, a zapravo u životu koji je van kamera su potpuno normalni, prijatni, nisu psihopate i ostalo. Pa evo, to je više objašnjava ta sama sredina. Znači, ne znam da si primetio, ali u tim reality imaš ljude koji su tamo po 5-6 godina. Znači, oni se nazivaju veterani ili kako, reality igrači. Reality ili imaju, igrači. Da imaju neke imena za njih. I ti sada si normalan momak, evo recimo ti sad uđeš u reality i ti želiš da pokažeš kako si dobar, pametan, vredan, načitan, pročitao si svašta od Lalete Jerotića i ostalo. I sad ti dođeš, počneš da pokažeš svoje najbolje osobine, a ovi te stalno kljucaju svaki dan, ti reality igrači, svađi se, napadni ga, poli ga ovim, napravi mu neku smicalicu, udari ga. Znači, kako bi bio interesantan, kako bi te osnovne ljudske, da kažem, mane ispolio i kako bi ljudima bio interesantan, jer je li narod hoće to da gleda. Narod boli uvo, on samo hoće jeftinu zabavu, da ne razmišlja o tome, vi kako tamo neke budale svađaju, malo se nasmeje, posle legne na spavanje, moj super. Ja bi se nadovezao na Vojislava. Znači, sama sredina te tera da budeš takav. Ja bi se nadovezao. Sve na kraju dana u people metrima. Mi moramo da budemo svesni da postoji produkcija koja uređuje to. Ako je gledanost pala, pošto ga on ne bi polio mokraćom? Ali što to ne bi gledali milioni? Šta biste, evo, pitao si mene zašto nisam. Ja ti kažem, fizički bih nasrnuo na nekog. Šta bi ti uradio u toj situaciji? Ko ja? Evo ti, ja te pitam. Pa ja bih se potrudio da se ne nađem u takvoj situaciji. Stavili su mene hipotetički. Znači, ja sam odbio, nisam se našao u toj situaciji. Šta bi ti uradio? Prvo, nemoj da teraš na šalu. Ja sam tebe ispuštao, došao sam ti u misiju da govorim ti na sva pitanja. Šta bi ti uradio? Pa dobro, ali ja sam voditelj, gospodine Đakiću, u ovom trenutku. Pa ne znam šta bi uradio, verovatno bi slično reagovao. To nije prijatna situacija. Mislim da bi to svaku uradio. Ne, nije prijatna situacija. Ne može čovjek možda ni da predvidi šta bi to uradio. Možda bi otišao i još dalje u toj nekoj reakciji. Đorđe? Ja bi tražio 1 milion eura, pa onda nek me pali. Onako dosledno, nema šta. Đurđe, jeste li imali poziv za učešće u takvim programima? Nisam. Oni prave njihov reality, pusti ti. Nisam. Tačka, dalje. Nisam. Šta mislim? Pa, vjerovatno, ne vjerovatno, mogu reći sigurno. Sa sigurnošću da ne bih prihvatio, jer onda u tom momentu bih postao sve ono protiv čega mislim i radim i... Ali recimo, evo, poznato je da u serijalu Dnevnjaku koji vi radite, koji je jako popularan, koji također dolazi do mladih ljudi, koji verujem da vam prilaze i studenti razgovarajući sa nekim vašim kolegama iz ekipe Dnevnjaka, to sam shvatio, i vi ste veoma popularni. Vi privlačite možda jednu drugačiju vrstu gledalaca, ali i kod vas prolaze, čini mi se, najbolje one teme koji su tabuizirane kod mladih ljudi. Ne znam, to je prvo seksualno iskustvo, duvanje, neke stvari koje ne prolaze toliko dobro, one neke, kažem, uslovno rečeno, normalne, obične stvari. Da. Zašto vidi, je to ja tako? Ne znam, ja mislim da prvo seksualno iskustvo odavno nije tabu. Možda tebi, ja ne znam, meni odavno nije. Dobro, ali ima najviše pregleda u tom kontekstu. Ovo nije spomenuo. Nekako stav čitave ekipe i sve ono što radimo jeste, dok god svi ti ljudi koje pominješ, koji prepoznaju to na ulici, dok god oni ne sjede sa strane i nemaju stav ja vidi one idiote, ja vidi one magarce, vidi one debile, nego dok god priđu pristojno i pozdrave se i kažu ljudi, čast mi je, ne znam da sam vas upoznao, da vas gledam, cool mi je to što radite, zasmijavate me itd. Međutim, dok god nemaju negativan stav prema tome da kažu ja vidi ove debile, kao jel, kad ti vidiš, recimo Mimi Oro, možda ti se sviđa, ne znam. Ali neko na nju reaguje, ili na Sandru Meduzu. Nju često vidim u Novom Sadu. To ne znam ko je. Raspitaj se. Poznajete. A ne gleda reality. Raspitaj se. Da. Dobro, uhvati se. Ko je rekao da ja ne gledam? Ja gledam reality svaki dan. Slučajno izađemo na kafu. Dakle, koji je odgovor? Zašto su takvi sadržaji jako praćeni, recimo, i na kanalu Dnevnjaka? Recimo, takve teme koje obrađujete, koje imaju stotine hiljade pregleda. Zato što su to komercijalne teme. Znaš što, ljudi, svi znaju, govoriš prvo seksualno iskustvo, svi smo imali, nadam se, prvo seksualno iskustvo, svi znaju šta je kladionica, svi znaju šta su studenti, šta je student državnog fakulteta, šta je student privatnog fakulteta. Ti se baviš stereotipima,
ne tabuiziranim temama. Ljudi znaju šta su stereotipi, to prepoznaju, to vide kod komšije, to vide kod svog oca, to vide kod najboljeg druga, kuma, djevojke. Ljudi ja žive život. Mi obrađujemo takve teme. Pitanje u emisiji svojoj, gdje recimo ih pitam za to prvo seksualno iskustvo, jer to je nešto sa čim svako možda se recimo posveti, ima neko svoje iskustvo i to je automatski u startu smešna tema. Znači svako se seća kroz neki smek, kroz neki kiks, nešto, ja vidio sam, ne znam, mogla sam ovako, baš sam bio, ne znam, smotan ili nismo ni uspjeli ili nismo ovo, nismo ono. Znači to ja je nešto što svakog asocira na neku smešnu situaciju, on želi to da čuje jer ajde, možda sam se ja izbalirao, možda ovom još gore. Zašto sam to postavio kao pitanje? Zato što mi se čini da je i to neka vrsta ulaženja u ljudsku intimu, opet znatiželje onog koji to sluša, da sazna je kako ovaj prošao. Zašto mi smo u 21. veku, šta je više ljudska intima? Mi smo svega svesni, sve smo vidjeli. Šta može sa tebe da iznenadi što ćeš vidjeti recimo na televiziji? Vizija što nisi previdio. Sve vidimo, sve ispričano. Ali zar je to tragično? Možda je to gore od realitija. Pa, to je to lice mjero kom pričamo. Ali ja mislim da tako i treba. Zašto ne? Ne, ovo, treba sve da vidimo, treba zašto, sve da iskušaš. Zašto neko u 26 godina, neka devojka recimo koja se nije udala, treba, očito mora da ima prvo svoje seksualno iskustvo. Zašto ne može da se uda i do braka? Kako se moja baka, tvoja baka udala? Zašto se Vojislav ni stavom, zašto se smeješ na ovo što pričam? Mislim, zašto mi ne možemo, eto, to su one stvari o kojima ja pričam, koje su kao zaboravljene, koje su kao postale, pa mi živimo u 21. veku, pa šta? Pa mi smo najgori u 21. veku, mi smo gori 100 puta od onih što su živjeli u 19. veku i jeli kukuruz, brate, i razumeš, mi smo 100 puta gori od njih. Ja isto mislim ponašanjem... da je to veći problem da se stvari trpaju po tepih i da se pravimo da ne postoje. Ne postoji prvi seks, ne postoji živo. Droga, pa ne postoji alkohol. Mi postajemo samo gori zato zbog tih stvari koje se emituju na televiziji. One postaju društveno prihvatljive i stvari koje uopšte nisu normalne. Tako je. Ja se serviraju ljudima i mladi ljudi gledaju i kažu ako ova može da se jebe u WC-u sa ovim isto što ja je u ovom programu, što ja ne bi mogla u školi s mojim drugom jer ona je popularna, ona ima milion ljudi na Instagramu. Ja nikad nisam branio seks u WC-u niti rekao da to treba ljudi da gledaju. Naravno. Nego ali to prvo seks, zašto je to tabu tema? Zašto ne bi pričali o tome? Zato što to... Kroz priču, evo, ja sam tebe u emisiji pitao. Ja, to nije normalno. I ti si ispričao. Ali to nije normalno. To je fina priča. Nije to fina priča, to nije normalno. Nisi ispričao. Ajde, pogledat ćemo emisiju posle. Bila se ovo mjeseća. Pitao si me za prvu devojku i to sam ti pričao. Pitao sam ti za prvu iskustvo. Ne, bar bilo. 10 puta gore od realitija. Ej, ljudi, alo, lijepo se igrajte, nemojte se svađati sa mnom. Ne, ovo je 10 puta licemerniji gore od realitija, verujte mi. Znači, 10 puta gore. Kada mi pričamo o nekim stvarima koje su potpuno nenormalne. Ja kažem, to nije normalno. Ljudi sa tim šta nije normalno konkretno? Nije normalno, mi trenutno pričamo, ja uopšte nemam pojma, majkin. Dobro, evo sad ja mogu u sred emisije da pitam nekoga kako je bilo tvoje prvo seksualno iskustvo. I kao da smatram to neku kao normalnu stvar. A zašto da ne? Evo ja recimo u emisiji pitam to goste baš zbog toga što deca, mladi koji gledaju moju emisiju, oni neće doći kod svog roditelja i reći tata kako je bilo tvoje prvo seksualno iskustvo, da li možda... Trebalo je doći kod svog roditelja i objasniti sa deci da bi trebalo. Neću ja da budem sad... Đorđe, komentar na ovu diskusiju. Trebalo bi to će oni sami da reći. Ne treba sami, treba da bude neko to. Pa mislim da je seks dobra stvar. To je moj komentar na sve ovo. Ja i da se treba što više jebati. Hvala. Dobro, ne moramo eksplicitno. Moramo širiti natalitet malo podići. U padu na. Đakiću, vi ste se prekrstili, šta? Ništa, nešto. Ja imam takav... Eto, to je taj nedostatak ljubavi koji je nestao u ljudima. Mi smo danas sveli sve na te neke forme. A kad počnemo od seksa do bilo kojih tih drugih stvari koji se samo stiču na formu. Sad ti nekome da pričaš da ti imaš neku ljubav koju... Zato se sve i tako dešava. Zato brakovi traju po godinu dana. Sve ide naopak upravo zbog toga. Zato nemamo ni državu. Zato je sve bilo drugačije u tim prethodnim kad se znalo šta je bar nešto. Kad se znalo, ljudima je bilo unapred formirano mišljenje koje nije tvoje. I tad je bilo nepopularno da stiraš vedeš. Čekaj, kako? Naravno da je nepopularno. Pa jednostavno neko ti drugi mi živimo u vremenu kad svako svakome hoće da kaže šta misli. I kaže, ja sam rekao njemu šta mislim, ja svima sve kažem u lice. Pa ti si za mene najgori čovjek na svijetu. To ja ne pa možeš nešto da pretrpiš. E možeš da kažeš, pa nisam ja baš u svemu pravu. Pa možeš da vidiš da on pogrešio pa da prećutiš. Ne možeš reći svoje mišljenje, to ne znači da si pravo. To je najcrnje od svega. Negativne stvari možeš da kažeš samo prijateljima koji znaju da ti nemaš neku negativnu kritiku iza toga. Ja sto ljude treba hvaliti, govoriti pozitivno, ali ne trebamo te stvari trpati pod tepih i kao praviti se pre 100 godina ljudi nikad nisu imali seks u WC-u ili toga nije bilo na televiziji, ali bilo svuda drugo. Ne, samo da ti kažem da je to dostupno, isto kao što je normalno da u današnje vrijeme, mislim normalno. Ljudi se drogiraju, ali te stvari ne treba pušati na televiziju. Ljudi se, izvineš, jebu po WC-ima, ali to ne treba pušati na televiziju. Da uzmemo sve te stvari, sve te ljudi. Ja mislim da bi reality mogao da postane najbolji edukativni program u Srbiji. Kako? Uzmemo te ljude što rade sve to i pokažemo im da postoji drugi način. Uzmemo, ne znam, evo neću da ga imenujem. Toliko gledano. Postoji taj jedan čovjek koji je ostavio dvoje dece po realitima koji se ono
pijanica teška, svaki put kad god vidiš pijani i to. Zamisli, uzmemo njega i edukujemo ga. Budimo ga svako jutro u 7 ujutro, on ide na posao, mi ga gledamo kako se igra sa decom, kako radi neki posao, ide u pekaru, prodaje hleb, ne znam, razvozi novine. A ko bi to gledao? Ali nije forma. A zašto ne bi gledao? Zašto forma? Ja ne bih, zato što mi je to nekako normalno i svi to znamo da je to normalno. Znači, normalno je da mi gledamo kako on pije i tamo spava sa ženama, a nije normalno da postoje normalno. Ja ne gledam ni to, samo nije normalno da se promijenio. Pravo je Vojislav, to nije normalno, to je prihvaćeno. To je što, što je gospodin Vojislav, Đorđe, izvinjam se, rekao. Tebi se to servira. I ti to... Oni to shvataju kao normalno, međutim može drugačije i možda bude zanimljivo. Ja bi prvi gledao tog lika koji istinski mrzi sve to. Mrzi da ustaje ujutru, mrzi da radi, da radi da uči svoju decu, da bude sa njim prodivan. Dobro, evo da malo da ostavimo reality malo po strani. Evo vidim Đorđiju nije interesantno. Ne odgovaramo tema, da. Ne, super je tema. Ali evo, recimo da se koncentrišemo na YouTube, tu smo prisutni svi i kroz emisije i kroz različite sadržaje koje radimo, pesme, da li borbe ili i na društvene mreže. Evo, konkretno vi se bavite YouTube-om. I imate dosta pratilaca, subscribera, kako se to zove, i mladi vas ljudi prate. Kako sad objasniti, recimo, evo, na vašim klipovima koji su jako praćeni, s druge strane, postoji i na YouTube-u milionska ili više stotina hiljada gledanost opet tih takvih sadržaja. Znači, nije da se samo nameće kroz televiziju, nego i na YouTube-u ljudi svojevoljno ulaze, gledaju, očigledno biraju takav sadržaj s namerom. Nije sad ono, pusti nam, pa moram da gledam. Evo, ja sam recimo neko ko se time bavi već evo 6. godina. I kada sam ja počeo to da radim, nije nas bilo mnogo. Bilo nas je malo i bilo su oni ljudi koji su to istinski radili iz ljubavi. Ja to nisam radio zbog novca. Ja sam prve 2 godine radio ko konj svaki dan po 6-7 sati, nisam dinar od toga video. I to je skroz u redu, to je bio moj hobi, moja ljubav, ja sam to želeo da radim. Međutim, kako je vreme prolazilo, kako to sve više ljudi počelo da prati i gleda, došle su pare, došli su sponzori, došli su ugovori. I jednostavno se mnogo ljudi navuklo tu koji su tu jednostavno iskoristi, da budu popularni, da steknu neku korist, da postanu slavni, između ostalog. I ja na početku kada sam to radio, ja sam mogao otvoreno da sednem i da držim recimo neki live stream, kao ova emisija, da sedem i da 2 sata odgovaram ljudima na pitanja kako si ti ovo, kako si završio fakultet, šta te najviše nerviralo, kako si u srednjoj, ja imam nekog profesora koji me uhvatio, znači dolazili su obični svojim pitanjima, ja sam njima odgovarao i dosta njih je shvatalo neke pouke iz toga, učilo kroz to, međutim kako je vreme prolazilo, dolazilo sve više ljudi na YouTube, to je sad nemoguće. Znači ne mogu ja to da radim, jer jednostavno to malo jako ljudi gleda, ne zanima ih, jer više vole zabavu. I ti ljudi koji su sad navukli i rade sve to čisto radi popularnosti, im nude bukvalno to što im nudi reality. Svađa, tuča, prozivke, jer to je ono na što se ljudi najviše kace, to su te emotivne udice. Evo ne znam, dotakli smo se tih reality, ajde, glupo mi je što to uzimam za primjer, ali ja eto, čitam novine i vidim takve stvari u novinama, nemoguće izbjeći. Tako je. Ubacili su repliku pištolja u jedan reality. I dečko je ustao u jednom trenutku, otišao, izvadio je pištolj, došao je, niko to nije znao od ostalih učesnika. Oni su tamo posrali od straha. Znači, bilo je ljudi koji su urinirali u gaće od straha. I bukvalno ga je jedan od momaka tu u realityu patosirao. Znači, toliko jako ga udirao je pao u nesvijest, posle haos. Znači, ja sam gledao majku u svom trenutku kada je to gledala, bukvalno išla uživo na televiziji. Ona je u jednom trenutku skočila, nije mogla da veruje šta se dešava, izvadio pištolj, šta će da ih pobije, sve to. I ti to gledaš uživo i programu, gledaš na televiziji i to je nešto što kada vidiš, to te zakači toliko da ti posle toga samo želiš to da gledaš. Znači ti želiš da vidiš šta će se desiti tim ljudima, posle njega prebili, tamo u tom realitiju svi idu modri, sa zavojima na glavi, znači to je... Osnovni ljudski instinkti... Ali dobro, niste mi odgovorili na pitanje. Dakle, kakva se publika skuplja na YouTube-u, a kakva gleda... To su jedni ti isti ljudi. Isto, isto, i također ono što su rekli kao ljudi koji čitaju knjige su pametni. Nisu načitani. Ja ako čitam knjigu, možda ću biti malo, ne znam, obrazovanije... Hoćete da kažete da Đorđe nije pametan, sa što je pročitao knjigu? Taman posla, on je pametan i bez da čita. On je čovjek prirodno inteligentan i to mu se vidi u očima. Da. Da reći da čitam. Ali, mislim da nije to mjerilo nečije pameti ili obrazovanja. Tako je, nego to su jednostavno obični ljudi koji su umorni od života. Jako teško živimo. Mi se borimo za opstanak. Mi ne bi trebali tako da živimo. Ljudi se bore da zarade neke osnovne novac da mogu pokriti osnovne životne potrebe. Da to, eto, uvijek smo imali primjere te na televiziji. Prosječna plata je manje od potrošačke korpe u Srbiji. To je poražavajuće. I to su ljudi koji se bore za opstanak, za život. Njima je dosta svega. Oni samo sede da gledaju nešto, da iskrene samo misli. Samo kada govorimo ovo o YouTuberima, meni je to toliko pozitivna stvar. Kod mladih ljudi, jer to su recimo i klinci od 11, 12, 13 do 17, 18 godina i stariji. Znači, koji su preduzeli nešto i sami zarađuju. Mnogi od njih možda izdržavaju svoje roditelje sa tim što rade. Znači, to nisu djeca koja čekaju da završe školu ili da kupe diplomu
a budu u stranci i čekaju da neka stranka nađe neki posao u opštini, dakle, u vodovodu ili bilo gdje. Oni nešto rade i umiju da zarade u tim godinama. Ali jako je bitno naglasiti da treba da imaju i odgovornost za to što rade. Jasno. Evo, ja znam popularne youtubere, neću da govorim imena, a rekao bih rado. Nemojte da prozivamo sad. Smatram da su oni mnogo opasniji od reality. Evo, ja sam imao par slučajeva gdje su mi klinci pisali, čujem da pevaju. Neću ni ali zašto su oni opasniji, gospodine Strmije? Pa oni ne idu na nacionalnoj frekvenciji, oni nisu nacionalno dobro. Zato. Ljudi biraju da će njih da gledaju ili upravo ne. Zato. Pa imaju uticaj. U bombonicu, imaju uticaj, pogotovo na klince. Pričamo o deci do 13-14 godina koji pevaju pesme za koje ne znaju ni što znače te reči. A kada saznaju što znače, pevaju ih još rađe, jer to je rekao on. I odgovornost, kad si javna ličnost, moraš da imaš odgovornost. Ti moraš da znaš da ti više nisi ti, nego moraš da paziš šta radiš na ulici, moraš da paziš kako se obraćaš, moraš da paziš na svaku svoju reč da bi to bilo kako treba. A ako si ti youtuber, imaš 700.000 pratioca i izlaziš sa najbrutalnijim psovkama, najodvratnijim, najneukusnijim, za koje nisam ni čuo, džabe tebi što ti zarađuješ 1500 evra i izdržavaš tri porodice. Ti si za mene nula od čoveka i mislim da jednostavno nedosledno radiš to što radiš. Slažete Đorđe vi s ovim, recimo? Ja slažem. Dobro, sad ću vas pitati, gospodin Đekić. Ti si kao... Djelimično, da, slažem se kod ovog dijela za odgovornost, a kod ovog ostalog ništa. Tu je problem ta moralna etika koja se izgubila. Mislim, ko ima odgovornost? Prema čemu, recimo, sad neko ima odgovornost? Prema svojoj porodici pre svega. Ti radiš nešto, ne obrukaš svoju porodicu, ne obrukaš svoju familiju. Ti si očigledno jako lepo vaspitan, vidi se da je neko ulagao vremena u tebe, da nisi odrastao na ulici, načitan si, kulturan si, jeste. A neko možda nema takvu figuru svoju. Evo, kako će biti dete onog reality učesnika koji je 20 godina proveo tamo i bukvalno prskao ljude urinom? Kako će to? Ko će biti dete? Ali ko ima da vaspita to dete? Znači, ranije su ljudi odrastali u velikim porodica sa majkom, ocem, babom, dedom. Imali su vremena da se posvete deci. Danas se toj deci niko ne posveće. Hoćeš da kažete da je uništena porodica? Uništena, razvaljena. Ceo sistem je uništen. Mi sad nemamo načina koji stičemo ta neka moralna etička načina. Ali onda bi ti youtuberi koji snimaju te videoklipove za decu ne treba koristiti toliko psovki zato što onda još više guraju decu dole. Samo kritikujemo ovo emisiju. Ajde, recimo, kako bi vi, koji su, recimo, prva, dva, tri koraka? Zamisli sad, država želi da promijeni stanje u zemlji. Koji je najbolji način? Da krenu od YouTube-a. Skupe sve YouTubere. Ej, vi radite kako radite, znamo da to radite za para, neki psuju, neki se prozivaju. Evo, mi ćemo vam dati novac, mi imamo. To nisu velike pare. Ti YouTuberi koji zarađuju, to je možda nešto iznad prosječne plate, već i na njih ni toliko. Nego oko 500-600 eura, jel? Prosječna je 450. Da, evo ti, nemoj da psuješ, radi sve što si radio, budi kulturan i u jednom klipu pokaži neki lep gest. Učini nešto dobro za mamu, tatu, babu, sestru. Znači, to kad bi se radilo dve godine, mi bi se preporodili. Niko mi naravno nije ništa tako podigao. Eto, ja sam imao tu sreću da je moja porodica bila normalna. Su moji roditelji mene vaspitali, usadili su mi ta moralna načela da znam šta je dobro, šta nije, šta je kulturno, šta nije. I ja to kroz svoju emisiju pokušavam da uradim jer to je neki način... Nikad niko nije prišao ni sa suprotnom ponudom. Mačko, evo ti lova, ti malo psu i tu i tako dalje. Pa Boga mi jeste, ja dobijam recimo mnogo ponuda koje se krše sa mojim moralnim načelima. Napravi ovo, uradi ovo, promoviši nešto što znam da će imati štetu, recimo alkoholna pića. Dobro, ja mislim da generalno trenutno sad dajemo previše... Ja sam prvi za to da omladina, recimo, ne treba da konzumira alkohol do, ne znam, 22-23 godine. Mislim da previše sad dajemo nešto pažnje i uticaja youtuberima. Ako je to korijen svega i sad, ako svačije dijete YouTube zaista vaspita, pa onda... Mislim da bi svaka država organizovala izbore za vladavinu nad YouTube-om, a ne nad državnim aparatom ili bilo čim. Prosto nije YouTube toliko uticajan. Ako ti dijete vaspitava YouTube, problem je što ljudi na YouTube-u djeluje, polako, djeluje naravno, ali to je tako minorno. To što je roditeljima lakše dati i gurnuti djetetu tablet u ruku, a onda igra igrice ili da ispunjava kladionicu ili da sluša muziku ili da tračari sa komšinicom ili da ide na feniranje, peglanje u solarium, to je druga stvar. To je odnos roditelja prema toj djeci. Tako da ja mislim da je totalno pogrešno i sad pući temu u tom smjeru da YouTube te youtuberi toliki uticaj. Alternativni medij koji možda ponudi nešto drugačije, nešto normalno. Evo recimo ja pratim Dušanov kanal gdje on priča o sportu, o treninzima, daje lepe primere svojim životom kako mladi ljudi treba se ponašaju. Međutim, što je sad i to otišlo u komercijalu, baš zbog novca, utjecaja ogromne količine novca koji se pumpa tu, i što i sam YouTube mjesto ponudi nešto novo, nešto drugačije od televizije, reality i svega ono što nam se servira tih serija sapunica,
on je isto postao koji sve drugo i tu se sad teško može razbrati dobro, ko je dobar ko nije. Gospodin Đakić, samo reč. Gospodin Đakić, evo, vi ste jako popularni na tim društvenim mrežama, na Instagramu, imate nekdo oko 100.000 pratilaca, na tom YouTube-u što je sad Vojislav pomenuo i tako da je na generalno svim društvenim mrežama. Kako da kažem, vrsta ljudi se tu okuplja koja vama šalje poruke i sa čime se obraćaju, sa kakvim pitanjima? To su uglavnom mladi od nekih 14-15 pa otprilike do 26-7 godina. Najčešće pitanja su da li može od ovog sporta da se živi, gdje da treniraju i u suštini to je to. U posljednje vrijeme je dosta učestalo pitanje dirali su me drugari ili me maltretira taj šta da radim. Ja sam već iznao više puta u tvojim i u drugim naravno emisijama da u konflikte ne treba ulaziti ama ni u kakvom bukvalno ni u jednoj situaciji u životu ne treba ulaziti u fizički konflikt ni sa kim. To su sada neka moja u posljednje vrijeme razmišljanja. Najčešće su im to neka pitanja. Ne odgovaram im naravno koliko mi to vrijeme dozvoli, prosto nije moguće svima, ali to je ta neka ciljna grupa koja jeste imali neke bizarne poruke, neke poruke koje su vas možda zabrinule u smislu sadržaja koji vam se upućuje, ne znam, pa čak pišu mi, ne znam, pišu mi homoseksualci, pišu mi šta znam. Je li bila neka poruka da su vam, pošto vi imate povredu zbog borbi koje ste vodili sa okom, da jedva vidite na levo, čini mi se oko ili desno? Pa jeste, meni je oštećen vid 50%, imao sam 7 operacija, javio se gospodin. Ja sam tu prepisku bio i okačio javno, pa su mu i pisali ljudi, a neki su mi se čak i javili i rekli su mi da je on, mislim, prosti Bože, duševni bolesnik, ali da je toliko pod znacima navodno normalno da je na slobodi. Javio se i rekao, zdravo, Duli, ja sam tvoj fan. Ovo je rekao, hvala, ako ti nije teško, eto, ja to ne bih želela, ako se desi da izgubiš oko u meču, ako te ne mrzi, skupi ti to oko, stavi u teglu i poklonim, ja bih to držao kao suvenir kući. Sad, tu situaciji, ja ne znam šta da govorim čoveku. Čim je on spreman da tako nešto uopšte i pomisli, a pogotovo i napiše, ako mu odgovoriš nešto ružno, ja ne znam da li će taj sutra mene da sačeka, razumeš, s nožnim pištoljem ili sa čim. Pa upravo da iskopo oko da on ima taj suvenir, šta njega briga da čeka da sto meni da suvenir. Kako vam ovo izgleda, ovakve poruke ste dobijali? Pa ne, morao bih vidjeti prvo to oko u tegli da bih znao kako to izgleda. Ali, mislim da je sveukupno bolesno uopšte i upuštati se u komunikaciju sa nekim ko može tako nešto da piša, kamoli razmišljati uopšte šta ćeš takom nekom odgovoriti, ne trebaš odgovarati ništa. Nisam odgovorio ništa, blokirao sam samo, naravno. Da, naravno. Tako, a što se tiče konflikta i toga, djeca, kako šta, nisam siguran. Živimo u mnogo, mnogo opasnom svijetu i nenormalnom svijetu i šta bih ja sutra svom djetetu rekao, to, kao dođem iz škole, čerka, udara je svaki dan neki dečko. I ti upomeneš kao njegove roditelje, učiteljicu, koga god, i to se nastavi. Dođe ti čerka, šta, rasplakana, uplakana svaki dan i ne znam, od 9 godina i kaže ti, šta joj kažeš, uzmi ciglu, razbij mu glavu, neće više. Šalim se, naravno. Dobro, dobro, ovo je bilo Daša. Gospodine Stanojev, evo, što se tiče YouTube-a, da li nam preti možda u budućnosti neka vrsta cenzure i YouTube-a? Evo, desilo se recimo sa jednim rap sastavom u Beogradu da je pesma zabranjena ili šta je bilo, cenzurisana na neki način. Da li trebaju tome razmišljati s obzirom da se dosta stvari preselilo na YouTube? Pa ponovo se vraćam na to da mi moramo stvarno da se dobro saberemo ko stoji iza tog YouTube-a, ko stoji iza društvenih mreža, kakvi ljudi i kakve su njihove namere. Da ne stoje masoni. Pa da li su to masoni, da li su to zlonamerni? Pitaćemo Tešu za reptile. Ja smatram da su to zlonamerni ljudi koji čovečanstvo ne žele dobro. Zašto? Blokirate pesmu Beogradskog sindikata o kosmetu, koja apsolutno nema ništa, ali baš ništa što bi moglo da utiče negativno na bilo koga, a onda pustite, ne znam, tuču neka dva reality igrača ili pustite običnu tuču sa ulice bez cenzure. Znači, moramo da shvatimo da pogotovo u posljednjih godinu dana sve društvene mreže od YouTube-a do Instagrama i svih ostalih stvari su žestoko cenzurisane. Postoje algoritmi koji su podešeni za ono što je pozitivno za njih, a negativno za mene. Za mene je gej parada negativna. Za mene bilo kakva tema na taj način prosto nedopustiva. Ne želim da je vidim na... Pa dobro, vi nećete izabrati taj klip. Onda kako god. Ali taj klip se nameće, prosto izleće, sponzorisan ili kako. A ako ti, na primjer, u svojoj emisiji osudiš na neki način taj klip, ti ćeš biti cenzurisan, a oni ne. Tako da, ako pričamo o YouTube-u, mislim da YouTube nema dobre namere prema svojim gledalcima, kao ni jedna društvena mreža, i da to ne treba uopšte da nam bude nikakav parametar za nešto dobro.
Ja se ne slažem s ovom, na YouTube možete pronaći emisije koje sam spomenuo na početku, kao i dosta naučnih emisija koje mogu da vam pomognu, ili obrazovnih, ili emisija koje utiču na edukaciju. Tako da YouTube, Đorđe je u pravu, ne treba generalizovati, ne treba on ni da vaspitava dete, ali takođe izvor koliko ružnih, koliko dobrih stvari. Kako vam se čini ovo, ko stoji za YouTube-a zapravo? Pa, Đorđe je malo pre napravio neku malo satiričan osmeh, ali mislim da nije u pravu, složi bi se. Da zaista moćni ljudi stoje koji nemaju uopšte dobre namere, ali opet niko prema nas kome, ne tera. Prema srpskom narodu? Ne, prema srpskom narodu. Prema čovečanstvu. To je, mislim, ko, Đorđe, je zašto jasno. Ste smijali? Pa da idemo ovako, ja obožavam inače te teorije zavjere. Mislim da su neke, neke možda čak i tačne. Ali ovo, YouTube, nije neko ko stoji za YouTube-a... Uopšte društvene mreže. Mislim, prekinuo, okej, ugasio, sklonio pjesmu Beogradskog sindikata. Možda je Beogradski sindikat to sam uradio, bi se napravila fama oko toga. Ili je dovoljno 5000 šiptara sa Kosova da prijave to tamo da su uvrijeđeni, da su povrijeđeni. YouTube će to da skloni. Možda ne 5, ali 50.000 da. YouTube nije čovjek. To nema veze sa tim ko stoji iza toga. Ja mislim da mi Srbi toliko nismo baš bitni. YouTube, ja da bi Srbima, nas ja mislim da uništava. Evo, ja sam imao konkretno, evo sad ću da kažem, ja sam imao cenzurisanu... Nemojte nas neko sad da prijavi da pazimo što prije. Ne, evo ja sam imao konkretno cenzurisanu samo pesmu. Samo što kraće moramo na reklamu. Evo brzo ću, Herojima sa Košara, koja je bila cenzurisana zbog prijava. Kad sam se dopisivao sa čovekom koji radi YouTube, znači nije bio robot, on mi je govorio, pa znate, vaša pesma ipak podriva njihove negativne emocije, pa baš me briga. Ja nisam ništa negativno rekao njima. Ti nemaš pravo na govor mržnje. Znači, ne, to nije govor mržnje. YouTube ne. Nije čovek. Ali, YouTube je korporacija koja je glavni interes novac. To nije govor mržnje. Mi ovdje ovaj predel. Nema jedna reč koja... Njima ne zaradimo 0,01% novca koji on ukupno dobio. U tom tekstu ta pjesma je lijepa. I nije govor mržnje. Ali ako 50.000 ljudi kažu da osjećaju mržnju... Oni će shvatiti da je to da. Mi smo postali botovi. Ti tu ne možeš ništa. Mi smo postali botovi. Sve su ti brojevi za YouTube. Dobro, nastavit ćemo ovu diskusiju, čini mi se vrlo interesantno. Poštovani gledalci, idemo na kratak predah, a posle brzih reklama vraćamo se u studio. Ostanite uz nas. Dobroveče, dobrodošli nazad u emisiju Globalno radio televiziji BN. Sa mnom u studiju gospodin Dušan Đakić, gospodin Đorđije Andrić, gospodin Nikola Stanojević, gospodin Vojislav Perić. Razgovaramo o mladim ljudima između realitija, kulture, svega onog ostalog što nas opseda. Gospodine Đakiću, evo, koliko razgovarali smo o YouTube-u, koliko ima tih lažnih pregleda, lažnih lajkova, lažnih ljudi, lažnih slika, svega automobila, skupih satova i ostalih stvari? Pa eto, ajde, uporedio bih možda YouTube i sa društvenim mrežama. Mislim da ljudi previše vremena provode gledajući i YouTube, i Instagram, i Facebook, i te društvene mreže. Iz kog razloga? Vole da vide šta se dešava kod drugih ljudi. U većini slučajeva vole da vide ko je gde putovao, koja je poznata ličnost radila. I trošeći vreme na to, oni zaboravaju da žive svoj život. Ne znam da li me razumeš. Više vole da vide šta je neko zanimljivo radi u toku dana i onda se izgube na tom kauču dok drndaju taj telefon, vreme prolazi, veče padne, onda i odoše da spavaju, umjesto da su uradili nešto konstruktivno sa svojim životom. Mislim da društvene mreže i generalno YouTube u takvim nekim segmentima i načinima na koji ga mladi u suštini prihvataju, utiče pogubno na populaciju, ali što se tiče tih lažnih pregleda i lajkova i ovo, ja se zaista u to ne razumem. Ja imam moj YouTube kanal koji vodimo i tim i tu pravimo video snimke, upravo je Vojislav spomenuo, gde se pokazuje kako se priprema hrana, kako se rade treninzi, kako se provodi slobodno vreme, ako ste sportiste naravno. I u suštini se mi time bavimo, mi preglede ne kupujemo, niti kupujemo pratioce, niti imam želju da radim tako neke stvari. A kako vi reagujete, recimo, kad pročitate u komentarima dole neke uvredljive komentare koji kažu, ne znam, da to što vi radite ništa ne valja, neke lične uvrede, da ste foliran, da ste ovakav licemer? Ja sam pročitao o sebi toliko nekih stvari koje, eto, mene zaista fascinira. Ovakve ljudima energija da pišu tako ti nešto. Ti takozvani hejteri, kako vi reagujete na njih? Da li kažete okej? Pa mi svako ima slobodu da piše ono što misli, mada u suštini ja mislim da niko od njih te stvari ne misli. Već jednostavno da im bode moći, iz kog razloga ne znam, pa eto tako im predstavlja neku satisfakciju da ostaje tako neki ružan komentar, a mislim, zaista su te sve stvari neosnovane. Ja bih razumeo da me za nešto osnovano napadaju i da pišu neke stvari koje,
koji imaju razloga, ali u suštini da napišu dvoličan licemer ovakav, onakav, to meni nije jasno. Da te zaboli tako to? Pa nije, ne mogu kažem da me ne zaboli, jednostavno mi nije jasno, znaš, i onda se stavim prst na čelo i kažem, čekaj jebote, da li je ovo realno? I onda znam ko sam, šta sam i kažem sam sebi iz kog razloga ovo pišu. Ali dobro, ja verovatno iz drugog ugla ljudima se možda i činim tako. Ne znam, znaš, nije mi jasno. Pa dobro, ima i pozitivnih, ali sad govorimo o tih hejterima. Naravno, pa pozitivnih je mnogo više. Pa imaš sad fenomen, dao sam za jednu medijsku kuću intervju i sad bilo je 560, čini mi se, lajkova na samom videu, a oko 40 i nešto dislajkova. Ali je zato 90% komentara bilo negativno. Znaš. To meni nije jasno. Pa da su ti hejteri mnogo agresivniji, mnogo predani. Jeste, ne znam, gospodin... ja pozdravim sve ljude, mislim, nek misli ko Biće šta hoće. Biće i ovdje komentara, naravno, je... gospodin Stanojević se nasmijao kad ste rekli ovo za lajko i dislajko, ne znam šta je mislio, da li je nešto... Pa nisam ništa konkretno. Postoji jedna ljudi grupa... Ajde sad, da li joj reci. Ne, kao ne, dogovorili smo se da ne smijem njima. Ja moram da priznam da sada stvarno ne čitam takve komentare ispod naših klipa, iako mi ništa nisi pitao, ja ću da kažem. Da, pa to bi bilo sljedeće pitanje. U početku stvarno jesmo čitali te stvari, smo htjeli da vidimo šta ljudi misle o tome. Međutim, polazeći ovako, sebe koliko si ti ono klipova u životu pogledao, tekstova na internetu, pročitao, ono, to sad već hiljade i koliko si puta došao u situaciju da ti uzmeš sad ću ja da ostavim tu neki komentar. Ja nisam to uradio ni jednom i uvijek postavim sebi pitanje onda ko su ti uopšte ljudi koji komentarišu te stvari. Međutim, sad ću da ukradem nešto od Popaja iz Buksovaca, on je to predivno rekao. Možda je i bolje da ti ljudi pišu tu i da prosipaju negativnu energiju tu, neće kod kuće istući ženu i tući djecu. Bravo. Možda je bolje to. A kako onda, Đorđe, objašnjate recimo sve, dali ste mi, nažalost, dobar šlagvort za to što se i to nasilje zaista u porodici dosta je prisutno. Često viđamo, čini se češće nego ranije, možda i to zabluda da, ne znam, otac nešto načine loše ćerci ili svoje supruzi, da i postoji to porodično nasilje, ubistva, kao, zaista ta crna hronika kao da nas zasipa. Ako je već to otpusni ventil, ti komentari i slično? Možda se ranije nije toliko pisalo o tome. Ja mislim da to postoji od uvijek. Nasilje u porodici postoji od uvijek. Nekad to možda nije bilo nasilje, nekad je to možda bilo pravo muškarca da on bude čovjek kuće i da on jeli ošamari ili počupa ženu kada pomisli da je to potrebno, da je to ispravno. A ona se tad nije žalila, nije svaka žena bila Nataša Bekvalac, imala popularnost i priliku da izađe i da kaže imam tri masnice pa da čekaš, ne znam, u hitnoj, ne znam, pa da se vratiš, pa da opet dođeš i da te slikaju za to vrijeme i da se napravi fama oko toga. Mnoge žene nemaju tu priliku i naravno da je za svaku moguću osudu bilo kakva vrsta porodičnog nasilja, udarci, čupanje, čak i psihičko maltretiranje. Apsolutna osuda. Samo kažem, mediji dosta doprinose tome jer stave to na naslovnu stranu. Konstantno. Kao i ono ubijstvo, one pjevačice sad, Jelena Marković. Svi smo to gledali, ono, godinama to traje, evo ubio ovaj, evo nije ubio ovaj, evo saslušan ovaj nije saslušan, na dokazi novi u travi je, nisu ipak, i tako dalje. Što se toliko piše o tome? Policija ako zaista hoće, ona može da riješi takav slučaj i bez pisanja o tome. Ali je, to je politika države, politika medija, politika uredništva, da se piše o tome, da se ne piše o nekim drugim važnim stvarima. To prodaje novine, ali evo je interesantna stvar. Ne samo što prodaje novine, prosto ne priča se. Mislim, to je sad onako, neću reći ništa novo, reći nešto se već hiljadu puta rekla, ali ne priča se o, ne znam, o ekonomiji, o siromaštvu, o Kosovu, a priča se o tome. Prosto stara fora, hljeba, igara i čao. Ali dobro, evo imam još jedno kratko potpitanje. Samo, recimo, jedna od rečenica koja je proslavila Dnevnjak, verujem da gledaoci su prepoznali, vi igrate ulogu Crnogorca u Dnevnjaku u raznim komičnim situacijama. I to je onako dosta zapaženo, ali čini mi se rečenica koja je proslavila Dnevnjak, da su ljudi zaista pomislili da je to istina, jeste neće ona niđe. E sad, da, vi ste, gospodin Đakić, upoznali. Ja sam pomislio da je to istina. Toliko je sjajan Đorđe bio da su... To sam mu rekao ispred. Da, i ja sam pomislio. Inače, ali ja sam mislio da je istina dok mi nisu rekli da to je samo šala. Ali, evo, baš ta rečenica neće ona niđe. Predstavlja šta? Jedno konzervativno društvo, patrijarhalno... Kako se tebi, recimo, to učinilo kada si ti to vidio? Iskren da budem, ja sam to naletao negde usput i pomislio sam da je prava anketa i bilo mi je simpatično u tom smislu. Bilo ti je simpatično. E pa o tome govorimo. Ljudi sebe prepoznaju možda u tome i svoj karakter i svoj odnos kako bi oni tretirali svoju djevojku. Dobro, mislim da bi tvoja djevojka trebala duboko da se zabrine sada zbog ovoga što si ti rekao. Možda prepoznaju bližnje neke svoje na sebe. Dobro, hvala na odgovoru. To je sve od vas u ovoj emisiji. Plašim se da više nećemo razgovarati do kraja. Ima tu još sagovornika. Šalim se.
Završite. Znači, ipak imam priliku, hvala ti. Da. Prosto ljudi to viđaju. Ljudi znaju za takav tretman. Ljudi znaju, recimo, ako se odnosi samo na ovo za taj stereotip o Crnogorcima, oni su nešto kao bahati, prepotentni, jaki, muževni i tako dalje. Jasno. ali sanim se, naravno. Prepoznaju se u tome i to je nešto što znaju svi da je to tako. I da mnogi ljudi, djevojke, tako tretiraju i mnogim djevojkama prija da ih neko tako tretira i neko se loži da ih neko počupa. Ili ovaj... Dobro, sad nešto... ne znam, mašamo prosto temu tako, malo. Odnosno u... Nisam ja rekao za tebe, govorim o djevojkama sad. Aha. Da. Aha, dobro. Dobro, sad mi ništa tek nije jasno. Okej, okay, gospodine Stanojev... Voli da ga čupam. Gospodine... Ovo je bilo, da, interesantno. Gospodine Stanojev, šta je patriotizam danas za mlade? Vi često u svojim pesmama pozivate na patriotizam, na istoriju, na... Šta danas podrazumeva zapravo patriotizam za mlade koji su još i ostali ovdje, ovi neki koji su ostali ili neki koji smo ostali, u odnosu na one koji su davno otišli, jel? Ili odlazi danas? To je stvarno jako teško pitanje. Ja svakodnevno dobijam... Hoćete, jas mislite da dam Vojislavu reći? Ne, u kratkim crtama nema tu mnogo. Meni je dosta ljudi mi na dnevnom nivou šalje poruke da li da odem u ovu patriotsku organizaciju ili u ovu patriotsku organizaciju, da li ću tad biti veći patriota ili neću biti veći patriota. Mislim da je to, da je patriotizam po meni ponovo obesmišljen. To su nam pokazali naši političari koji su velike patriote, ne mogu da reše ubistvo jednog deteta. Kakav je to patriota? Kakav je on čovjek za mene? On nije, ne da nije patriota, on ne treba da bude predsjednik. Kažu, ta stvar je, evo kada pričamo o malom Davidu, ja sam dobio dosta poruka iz Banja Luke da podržim tu priču i podržao sam je i ponosan sam na to. I dobio sam posle toga još više poruka da je ta priča politizowana. A ja sam im odgovorio, nije dovoljno politizowana. Ne može da mi bude predsjednik neko ko je nesposoban da reši jedno obično ubistvo. Ne želim posao predsjednika da rješava ubistva. Da ne postavi čovjeka koji je nesposoban da reši. Ako je on jedan od tih faktora ključnih koji može, a ne da izađe na sred televiziji i kaže neće taj frajer meni sedeti tamo ili vamo. Dobro, ja nemoj da banalizujemo. Ja samo hoću da kažem da je patriotizam... Izvini, Dodikov advokat. Prosto, na hiljade ubistava jeste rješeno. Dobro. Taj slučaj jeste dosegao određen nivo politizacije. Treba još više da dosegne po meni. To ne možemo sporiti. Ali treba da dostigne još više. Naravno se treba riješiti. Naravno se treba riješiti i otkriti ko je to i šta je. Ja baš govorim da treba da se politizuje još više po meni. Jer ako je taj političar koji je nesposoban da reši jedno ubistvo, nemoguće je. Ne rešava političar ubistvo, nego policija. Pa dobro, ali ko je ministar tu? Ko odlučuje tamo? Gospodin Stanojev misli u tom smislu ko ima najviše moći. Ali taj čovjek se predstavlja patriota. Među omladinom on izgleda kao patriota. A to nije patriota. Za mene nije patriota neko ko će da, ne znam, peva Nožica Srebrnica. To za mene nije patriota. Patriot je onaj koji voli svog komšiju, koji poštuje svog roditelja, koji poštuje svoju porodicu, koji poštuje, zašto da ne, svoju veru. Bila ona muslimanska, pravoslavna, katolička, kako god. To su sve patriote. I onu drugu, da. Tako je. To su sve patriote. Eto, to je definicija patriotizma za mene. Sve ostalo je izigravanje, ismejavanje patriotizma i zato smo... Ali da li je ta reč i patriotizam i nacionalizam, da li je dobila neki prizvuk koji je onako, kako da kažem, odbojan na prvo? Zato što ljudi koji se predstavljaju kao patriote nisu patriote. Ljudi stide da kažu za sebe da su patriote, odmah će da im se nakači etiketa da su fašiste, šovinisti, da nešto. To je već ta druga srbijanska struja. Pa to je već druga srbijanska struja koja je i dalje prisutna svuda, koja nikad nije ni nestala iz naših... Duboka država, tako zvana. Pa tako nešto, da. Vi imate te emisije njihove koje su kao, oni su mnogo moderni, oni su mnogo pametni, a onda imate s druge strane lažne patriote koje koriste to. To je sve toliko izmešano i onda zato patriotizam. Oni su sve obesmislili. Obesmislena je politika. Znači, sve što je moglo da se obesmisli, više ne postoji. Đorđe, ajde kratko samo pa Vojislavu da dam reč. Ne treba imati uopšte zabludu da sad neki tu političar, predsjednik ili bilo ko jeste tu zato što on nas voli ili želi nama nešto dobro. Ljudi na pozicijama, to su ono ambiciozni ludaci u odjelima koji se lože na skupe večere, putovanja, dobra auta, ljubavnice. Znači, ne smijem opsovati, ali jebe se njima za nas. Tako da, što se tiče samog patriotizma... A šta mi da radimo tu sad? Ajde, ako se njima pijiv za nas, ali gdje je drugačije? Ne kažem da je drugačije, nego šta da radi mlad čovjek normalan koji nije politički opredjeljen, koji nema iluzije. Ali nije to gdje je drugačije. Opredjeli se i glasaj kako misliš da treba. Glasaj za nekog za koga misliš da nije tako. Sad da ne pričam ono priče. Prosto, kako ćeš ti promijeniti? Ne možeš ti promijeniti ovdje ljuljajući se u emisiji globalno i pričati kako to nije okej. Svi znamo da nije okej.
Ali prosto ta sfera, ja se potpuno slažem sa tobom kad kaže da je patriotizam obesmišljen, kad kaže Jeremić jeste, kogod za sebe danas kaže da je nacionalista, srpski patriota, odmah ima taj prizvuk fašizma i tako dalje. Ali prosto, što je u medijima posljednjih godina? Mi smo ljudi svježe zemlje koje su izašli iz rata prije 20 nešto godina, koji su bili, ne znam, bombardovani prije 20 godina i to se budi se kao neki prkos u nama. Ali da ja mislim da je patriotizam ono... svi Hrvati ustaše, da ili ne. No, žica, da ili ne. Dva muškarca, brak, da ili ne. Ovo zadnje bi rekao možda i da, što da ne. Neki oni malo pate. Vojislave, moje pitanje za tebe, evo, konkretno, jeste da li je patriotizam danas ostati u Srbiji, u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Crnoj Gori, raditi, boriti se ili ne raditi, nažalost, boriti se za svoju, da kažem, zemlju, otadžbinu, ili je patriotizam otići negdje sa strane, zaraditi neki novac, slati, pomagati svoj i vratiti se eventualno kroz neke godine sa kapitalom u svoju zemlju? Mislim da se taj osjećaj da ja nešto dugujem svoje zemlji, da je moja zemlja nešto meni pružila, davno izgubio. I to nije počelo sad sa ovim novim modernim omladincima koji, ne znam, gledaju YouTube, slušaju stranu muziku, lože se, ne znam, na strane glumce i ostalo, nego je to počelo davno kada su generalno ovdje ljudi odlučili da im je bolje da se svađaju i da ratuju nego da rade zajedno i da se razvijaju, jeli, kao jedna zajednica. E sad to, naravno, politika tu ne bi ulazio mnogo, niko je šta radio, niti me zanima nešto preterano, ali generalno omladina je danas bukvalno na vatrometini, gdje se od njih puno očekuje, bombarduju se sa svih strana, treba ti ono, kuća, stan, žena, porodica, nema se i jednostavno budu primorani. Znači, niko ne ide zato što želi ili mu je tamo nešto možda lepo, možda neki jednostavno smatraju da je tamo lepše, ne znam, lakše i ostalo. Ali evo, ja sam dete roditelja koji su bili primorani da odu iz svoje zemlje, da napuste svoju kuću i da radi u inostranstvu i to ni malo nije lepo, niti prijatno, niti oni su ikad nisu poželili da ostanu tamo i evo, svakog dana i mašti o tom povratku i da se vrati, jednostavno ne moraju, ali jednostavno u našoj koliko državi... Koliko je teško takvoj porodici, eventualno, evo, ne znam sad kad su otišli tvoji konkretno... Pa evo, zamisli ti koliko bi recimo tvojoj majici bilo teško da te ostavi dvoje dece, recimo jedno je četvrti razred, drugo je prvi razred, da te ostavi da ode na 9 mjeseci, da te ne vidi, da te ne čuje telefonom. Kako bi recimo bilo u njoj? Bi se ona prijatno osjećala, bilo baš super. Bilo bi joj baš drago što ima veliku platu, jel da? Da, da, mislim, ne, naravno. Mislim, to je suludo. Znači, ljudi idu zato što moraju. Neki možda idu iz ćefa ili jednostavno dobiješ, ne znam, recimo priliku kako ovdje kod nas ne možeš dobiti. Evo, ja sam radio u nekoj firmi, dobio sam recimo neke ponude da idem u inostranstvo. Mene to lično ne zanima, ja ne želim nigdje da idem. Bio sam, obišao sam sve, video sam. To nije, ne znam, prostor niti okruženje koje ja mislim da bi napredovali dovoljno. Ali to je neka patriotski osjećaj koji te je li nagnao da ostaneš ovdje ili jednostavno racionalno... Ne znam, ja generalno imam ljubavi prema svom narodu i svom gradu i komšijama i to je nešto što je, ne znam, meni usađeno i meni je svakako mnogo prijatnije da razgovaram sa nekim na našem jeziku i da delimo ista interesovanja, iste emocije nego sa nekim strancem koji to boli ga uvo. Mislim, ljudi pogrešno svadaju i to. Znači, ljudi ovdje idu iz raznih razloga i ne može se nikako sve staviti u globalu pod jednu kapu. Kao, ovo je otišao za par, ovo je zbog ovo. Ima tu mnogo razlika, mnogo je to kompleksna tema da mi sad u emisiji globalno za 15 minuta koliko nam je dato da pričamo o toj temi, nešto sad pogodimo tačno u srž ili nešto poentiramo, ali jednostavno ljude treba razumjeti. Znači, niko neće ići zato što, eto, ne znam, ćefnulo mu se kao ne želim da budemo ovdje. Možda ima par nekih koji će možda tako odlučiti kao ne želim, mrzim svoj narod, ne pripadam ovdje, ne mogu da se uklopim, putuj. Ali generalno da ja mislim da svako ima jednake uslove i da je svima nekako utaban nekako put i ka karijeri, i ka uspehu i ka školovanju. Dosta se ponavlja kao država te školovala besplatno. Ja recimo sam potrošio mnogo novca da se iškolujem. Znači, moji roditelji su plaćali stan u drugom gradu, plaćali su pored tu milion nekih tamo troškova i ostalo. Me to nikako nije izašlo džabe. Ja nisam od države dobio ništa besplatno. Da, to što sam imam mogućnost da se školujem na fakultetu. Jel se isplati to na kraju kad čovjek uloži dosta novca u obrazovanje? Čovjeku se uvijek isplati da ulaže u sebe. Dobro, znači, to je ona fraza, uvek se isplati, to nije slaži. Fraza. Ti sedi danas i odluči da naučiš nešto da radiš. Mak to bilo pecanje. Ti ćeš za 2, 5, 8 godina ti ćeš znati da vežeš, ne znam, onaj čvor, da zabaciš ulicu, upecaš ribu, ti ćeš se nahraniti to. Znači, to je svako ulaganje u sebe pozitivno i super, samo je pitanje što tebe zanima, što želiš da naučiš. U redu, gospodine Đakiću, evo, čini mi se da neretko naš mentalni sklop, kad kažem naš, mislim na sve narode na ovim prostorima, jeste onako da kukamo, da se žalimo i na političare i na vlast, i na okolnosti, na zlu sudbinu, majku, eto, nesrećno što smo takvi, nismo mi krivi, neko drugi uvijek kriv. Koliko zaista i mladi ljudi i generalno oni u zrelim godinama,
koliko je do nas, koliko je do svakog pojedinca da učini sebi život boljim, da se trudi. Vi ste recimo u svojim medijskim nastupima pričali da ste i po nekoliko godina putovali autobusom, znojili se, mučili se. Ljudi vas sad pitaju, mislite da uživate i tako dalje. Ne gledajući koliko je zaista znoja, krvi, što bi se reklo i suza iza celog tog uspeha. Što je konkretno pitanje? Ako sve sam da se nadovežem dok se duša na ovaj... Da više čudo bilo nego što pita. Kad je Đorđe pitao u trenutku čemu pričamo. Sad sam te izgubio malo. Pa ne, pitanje je šta je problem s nama? Šta je problem s nama? Zašto se žalimo, kukamo, a zapravo... Ako sve sam da mi ne pobegne misao. Ne, ne znam, zaista. Meni se dešavalo x puta kada... Meni se dešavalo x puta kada idem prevozom na trening da se pitam šta će ovo meni, dokle ću da se znojim po prevozu s ljudima, da mislim što opet ne znači... A niste se zimi znojili, mislim, dok ste išli. Dobro, nema veze, ali sad, eto, dajem neki primjer, što opet ne znači da je loše voziti se prevozom, jednostavno tako stanje u državi da većina ljudi tako ide. Imao sam, eto, taj neki cilj, nisam ga ostvario onoliko koliko ja želim, ali dalje sam na to put, ostvario sam sebi... Na neki način život kakav sam želeo, imam malo više slobodnog vremena da mogu da se posvetim sebi, ljudima oko sebe i najbitnije svetu oko sebe. Tako da imam malo više vremena i da analiziram neke stvari. Tako da bih ovo pitanje koje sam mi postavio iskoristio kao eto, neki savjet mladime. Mislim da ne treba niko da odustaje od onoga što ga interesuje u životu i da mislim da svako treba da se bavi. Upravo onime što ga zanima u životu i da ako tome posveti ljubav, a ne radi to iz interesa. Malo pre smo imali tu temu kada je gospodin Vojislav spomenuo da dosta ljudi otvara YouTube kanale zbog novca. Želeo sam samo da kažem i u tom trenutku, a i sada može to da se kaže, da kogod radi bilo šta u životu zbog novca, može da dostigne neki određeni nivo, ali nikad neće da bude uspešan kao neko ko te stvari radi iz ljubavi. Tako da mislim da svi mladi koji imaju nešto što vole, gospodin Đorđe je voleo da se bavi humorom, možda na neki satiričan način. Da. Imamo ljude koji su sa YouTube scene iz muzičkog sveta, prekinućeš me po stoti put, sad čekaj samo sekund. Tako da mislim da svako treba da istraje u onome što voli. To je to moj jedini moj neki savjet. A s obzirom da si pitao sva tri gosta o patriotizmu, mene nisi, ja želim samo da kažem da mladi ljudi možda ne bi trebalo toliko sada razmišljaju u ovom trenutku o nacionalizmu ili šta je to, fašizam ili ovo. Mislim da svako treba da od tih mladih ljudi malo da se obrazuje u smislu ko su nam bili preci, šta su oni radili, kakvi su to ljudi bili, kakvi su to junaci bili. Kroz knjige, kroz YouTube emisije, kroz predavanja u svojim školama i naravno da se to možda malo više posvete tom nekom segmentu patriotizma. Ko smo u stvari mi bili i od koga smo postali. Hvala Dušane Đorđije. Evo poruka neka za kraj. Volite nekog i neka neko voli vas. Pa da vraćamo Kosovo. Dobro, ćemo zaista to da uzmemo kao posljednju poruku. Da. Dobro. Gospodin Stanojev, evo na samom smo kraju emisije. Šta biste vi poručili mladim ljudima koji ovo gledaju, eventualno koji su na nekoj raskrsnici puteva, koji se možda dvoume da li otići ili ostati? Šta je ono dakle treba da uče da radi na sebi, na koji način? Pa možda je najbitnije da ostanu zdravi u glavi. To je sad onako stvarno možda i najteže. A to da li će da odu ili ne, nije tako strašno, mogu i da se vrate. To je opet neki više finansijski moment i tu ne mogu da kažem ni ovako ni onako. Ali mislim da je to zdravlje, bukvalno zdravlje mozga, trenutno najbitnija stvar svim balkanskim zemljama. Mislim da smo previše postali, previše smo prosto zaboravili, otupeli, izgubili neka najočiglednija načela koja su potpuno postala besmislena, eto tako, osmislite. Da li imamo neku pozitivnu poruku od vas možda na samom kraju emisije? Šta je ono dobro na čemu treba insistirati možda ako kod nas generalno ili u regionu, kod naših naroda, da li postoji nešto što biste izdvojili kao pozitivno? Mnogo dobrih stvari ima kod nas. Mi smo čitav Balkan, mi smo svi jedni, ako može se reći, pozitivni, druželjubivi, sjajan narod. To što nedostaje finansijski taj moment kod nas svih, to je drugi problem, ali ja smatram da smo mi generalno, volim svoj narod, ali imamo tu slatku nit. Trebalo da imamo svi više pare, da stetoviramo malo manastir, ostrog, 40 godina u Morlu, pa ćeš da vidiš. To nije patriotizam, ne slažem se. Dobro, gospodin Đakić ima neke tetovaže, ali to... Vidjet ćeš ti posle, Đorđe. To sad nije. Vidjet ćemo tetovaže. A u Ajeri možda. Gospodine Periću, na samom kraju... Srećan nije mi pobegla misao.
Mislim, cijela suština života jeste što se mi svi rađamo isti. Mi smo glupi, mi smo lenji. I sama je naša, da kažem, odluka o tome koliko želimo se potrudimo da nešto napravimo od tog života. Ali šta je ona nefer stvar jeste što je život napravljen tako da nisu se ima isto podeljene karte. Neko će se roditi u porodici koja može sve da mu obezbedi, jednostavno svaku njegovu ideju ili neku želju da se nečim bavi da mu to omogući, a u drugoj nekoj situaciji će se roditi neko gdje će biti bukvalno u prilici ili neprilici da sa 14 godina mora da pomaže svoju porodicu tako što će vajiti krompir, prodavati ga na pijaci ili raditi, ne znam, tri posla gdje bi uopšte njegova porodica imala da jede. Poruka za kraj, pošto na samom kraju. Poruka za kraj jeste, znači ne znam kako su vam podeljene karte. Ne znam u kakvoj situaciji nalazite, šta god radite. Ne znam, trudite se da vama bude dobro. Znači, ne slušajte šta vam pričaju drugi. Ako je vama super da odete, idite. Ako vam nije super da odete, ostanite. Ali ne znam, nekako imajte na umu ko ste, odakle ste pošli i ko vam je bio đed, što se kaže. Tako da, idite slobodno, steknite te pare. Mada ja stalno se promiče, to mi nemamo para. Imamo mi para. Znači, mi imamo mnogo veće želje i neka očekivanja od života nego što smo to znači, imali ranije. Znači, skromnost da bude ljudi prisutna. Ljudi su živjeli bez struje pre 20 godina. Pre 10 godina ljudi nisu imali kupatilo. Međutim, danas sad svi nešto vide na televiziji, i sad bi sve htjeli odjednom. Samo malo smanjite znači, želje. A... Zaključite se sa tim, ljudi imate para, samo ne znate da imate. Nije para, da neđe pokući. Gospodo, hvala vam. Marko, ja moram da te prekinem na sekund. Da. Zaboravio sam s obzirom da se bavim tim sportom, pa mi malo mozak kaša. Imam jedan poklon za tebe od jednog borca koji se tek probija na MMA scenu, to je Vaso Bakočević iz Crne Gore. Tek se probija. Pa da, uskoro će se saznati za njega i ovu priliku želim da iskoristim da se izvinim svim ljudima. Kada sam gost u tvojoj emisiji, jednoj od autorskih, bio sam malo prost, žao mi je zbog tih stvari i ne bih želao da me pamte po tome. To hvala, to. Hvala puno. Mislio sam da sam sam u emisiji, nije mi rekao da gostujem sa nekim. Evo, kao sam fol. Zaista, prijatno iznenađenje, hvala Dušane, hvala Vasu. Nema na čemu. Nadam se da će i on biti u jednom trenutku gost ove emisije. Gospodo, hvala vam svima zaista puno na gostovanju i nadam se puno sreće i uspeha vam želim u svakoj profesiji kojom se bavite i nadam se da se vidimo i nekom sljedećom prilikom. Nadam se da je bilo zanimljivo i vama da onako. To je dobro, to je dobro, iako je onako. Hvala puno još jednom. Poštovani gledaoci, ovo je bila emisija Globalno radio televiziji BN. Do sljedećeg viđenja, prijatno večer.